Und jetzt, Fellatio. Grupa rozenih mladića trči po studenom vazduhu pre zore. Alarm! Ima da kane, nema problema. Svakog radnog jutra, od 7 do 10. Hajde, Geri, jako se velda! Nema da prska, nema da prska. Jeeej! Slušajte jutrnji program. Ko je Petar? Ko je Pera Mudri? A bit će boja, vraća mi se polako. Vraća. Sam probudio svog reč za iceri. Pa šta se desio? Da opet bio pa, ladan penis? Ladan neki sam našao. Našao, da li bio krizirana i žena ladan još penis? Još danas i sutra. Da, izdržat ćemo nekako. Bora čorba. Pa mogu si mi danas. Evo ti sunce. Što nis danas rekli ti jako, možeš pa danas krenuti da se da selimo. Malo, pa mogu sam ti zagrijati nešto, mogu sam ti uzeti napraviti šerbeta. Šerbet underground? Pa šerbet underground, malo da popiju. I bit će, bit će, bit će, bit će, bit će, mogu sam ti obložiti grlo, mislim. Da, mogu si, ne treba ništa. Bolje, Djelo Revox. Djelo Revox. Djelo? Poslije imam se jednog Djelo. Ti Djelo Hadži Selimović odradio? Probudio si imao još jednog Djelo. A mislim da će biti baš već toga, mislim, skoro će mi se vratiti glas da... Oće, oće, sigurno. Zakon, oće, zašto, kad sam kredu... Je li dobar glas daleko se vraća? Daleko se vraća. Da, da, da. Ovaj, šta sam ti teo kazati? Kaži mi nešto lepo. Sad sam još moj. Petar Mudri, pa ako treba neko nešto ti sredi u Petrovaradinu. Jako jeste, imaš taj glas, ono, uključi, uključi one i... Ovi, on je speakerfon što se stavi na grlo. To se zove laringofon. E, laringofon, kako te je bio baš dobar, te je bio bolji Petar Mudrug. Pa Petar Mudri ima taj glas. Petar Mudri nema glas uopšte. Ima laringofon, ali... Da, on ima laringofon. A ja bih ti živio, samo, samo da još sutra samo i odmor. Pa, mislim, možemo mi... Da... Zoli se nagoto bebeka i vajte. Da, ovaj, slušali smo Igora Žerejića i pesmu 100 na sat, koja je tako... Žerejiću, sivi tiću. Vozi, znači, ne znam, baš je onako, on je taj neka vrsta... Ako je Bogdan Žerejić bio taj nosilac ove borbe za oslobođenje južnoslovenskih naroda. To je ovaj može se reći da je ovaj čovjek borac za oslobođenje od smisla. Pa nije od kvalitete. Ima ova pesma, to valjanje, nije baš klasičan bike rock, mislim, ako ćemo iskreno. Nije sto na sat. Jeste po tematici, ali muzički malo ga i šanka čačanka, je, razumeš, što je posebno dodaje na jadnosti, na jednom drugačijem pristupu. A i, znaš, njegov motor on je otišao prodavnicu pa je kupio. Mislim, za razliku od drugih, jel da, ljudi koji smo imali prilike slušati bajkera, koji su sedeli babužili sami, on je kupio motor. Njegov motor nema rezonu. Nema rezonu, da, da, da. Malo ima rezonu u grlu. Gospode, Bože, ono. Malo ima rezonu u grlu. Imamo otisak da ga, ono, da ti... A da što se muči sve Kenjari? Ne, osi, da, znaš, dok vodim ovu emisiju, da čovjek, ljudi koji ne slušaju, imaju osi preko puta ti neko non-stop guje kurče u usta. Žena gde je slova? Otko ja da te ovaj kako se zove a pa proći kada će proći jebe mu šun zvuči kao li kizvica o slonu dobro jutro da, sutra da. I odmor zaslužili ste zaboravim si pravilo ne na ladan penis prvo se malo ljubite malo mazite da se dostigne rada temperatura podsjećaš na mog drugara koji je duvao lepa kad tog dana mu je baš tajtka došla u posjetu iz inostranstva i onda ono rastu da će ovako govore pa on kaže pa zdravo gde si pa dođi viš pa dođi da te poljubim govori o udisanjem govori o udisanjem zašto bi me ljubilo to je rekao zove se tako izgleda sad će sad ona zove se nagoto bebe a priđi da se izgrlimo e tako ne može se grliti on unutra govori da se ne bi osjećao lepak i sad ti tako zvučiš jako je to strašno u nauti jebim ti James Webb teleskop kad još uvijek ne možeš gledati TV bez dva daljinca da, da dobro jutro drugari ne znam koliko mi vama utičemo na život ali vaše redovno smaranje da uradimo nešto lično me ponukalo da se društveno angažujem tema je na prvi pogled jedna poljoprivredna kultura ali radi se o slobodi i ljudskim pravima planiram pokrenuti postupak protiv države zbog zabrane uzgora gandžarike imam nešto vremena i para pa ću se ćerati morat ću da prestanem da varim neko vreme ali jebi ga možda ne dule kao bitna stvar od velikog društvenog značaja ali mislim da jeste ne pričamo o besmrtnosti level zakona legalizaciji da se zove po meni recimo eto može stoj na šaht
Stone Shout, Stone Sat. To Zoli. U, da, dobili smo, kako se zove predlog, da poslušamo gospodina umetnika hip-hop Srbina Rudu I njegovu pesmu Džihad. Jebote. Ona je stvarno. Što ko je to? Ja sam mlađe upropastio jutro odmah. A odmah mi je ono, znači toliko se radujem što nećemo raditi od sutra. Ono, pa to je, ja ne mogu ti pisati. Znači, pun mi je svega. Je, stvarno mi je ono. Znači, kako ću da ono? I sranja I svega, mislim I... Ali dobro, eto, četvrtak je, da li ima taj glas koji ima, mi smo spremili neku playlisticu za vas danas. Ja sam donio neku pikant paštetu da pojedem za doručak. Biće I jogurt će da se zalije. Već me vata panika od vašeg odlaska na godišnji odmor. Od ponedjeljka ću biti jedini mučnik koji mora da kenja od 7 ujutro. Mm-hmm. Ajde mlađo, čitaj posle prognozu ti mudisanju mnogo je dobro. Kada mi dolazi? Word Runa je vikinjski band. Radili muziku za seriju Vikinzi. Pa to su najpoznatiji. Pa zato su ljudi došli čuju naslovnu špicu. Evo to došli slušaju I'll be there for you. To su... To je ta varijanta, jel? Rebrance, jedna pesma. To se čuje Rebrance. Ja, niko neće da sluša sve. Da, da, da. Mađe, samo treba da razmišljaš pozitivno I pare će same doći. Jako dobro. Obožam te predloge. Ovi. To su te toliko genijalno. Ne radi, ali te onako osnažujete. Ajde, makar ma... ne. Gleda se, šta pokušavaš? Da pričam. Pa ne, ali možeš. Maso bus. Ali moraš si da dođeš ovdje. Maso. Nije maso bus I drugo. Maso. Ali je krepo. Maso bus. Ajde, makar se malo pravite da ćemo vam nedostajati malo. Na malo, I... hoćete nam nedostajati. Zašto peđe taksista u studiju? Vidi malo. Udijan. 85 RTS uživo prenosio Live Aid koncert. Ja gledala jugoslovenski muzičar U-Rock, Misija, učestvovali sa pesmom za milion godina. Tako. Evo se ježim dok vam pišem, baš smo bili svet. Bili svet, jebate, sad pogledaj ovu bedu, pogledaj u jad I bedu. Znači, stvarno, ja mi... Ne možemo biti jadni. Uvijek možemo. Naravno ti mogu. Pa što nisi rekao, evo te, pa došli biti, mislim, što nisi rekao. Došao bi mi noć s malo. Pa došao biti noć s malo, otvori mi prozor, samo majka ti je legla davno, hajde da se zabavljamo. Dobro jutro, slušamo Bruce Springsteen. E da, Bruce Springsteen obrađuje Clash. Do kog čovekama? Do kog Springsteen obrađuje Clash. Jebote, ko da ono s Pavićima, da snijem seriju s Pavićima, da noć na mora, jebote. Ajde. Evo, ja uljuštio čaj dale, tu je već je bolje. Evo, pogledaj, kada sam baba. Bolje. Evo, vidi, poprije se glas. Sad će ti mađe skuvat čaj od nekih otpadaka. Jebo, te zvučiš kod uberan iz filma. Moraš nešto toplo popiti, ja ti kažem, samo drži se za ovo čvrsto I sad će tu izaći nešto, to će ti obložiti glas I bit će super. Današnja emisija se zove Daško Karudijan. Mađo, danas ti prilika da zasiješ više nego obično Daško. A jebi ga sad me uveći. To je kako mi neko rekao, aj ispriči nešto smešno. Jebo, te to se ne radi tako. Ceo život me ono uči da ne završavam rečenice I sad jebo, te treba nešto, ja nešto da kažem, da to bude smešno. A naviko sam, imam posttraumatski sindrom, ako moram da pričam do kraja nisam navikao, jednostavno, evo vidite danas, kako ste mi, jeste dobro? Evo, ja za... evo ne mogu ništa da kažem do kraja Daško, u glasku prosječan gost Čirivice da, nije ne više Marko Nicović a da, pa prosječan teški Marko Nicović radi, Boga mi već ne mogu reći ne, ne radi čaj, evo te, izdrkao I samog sam ga možda ne zvuči mi da je normalno, ali bar se ne mučim ne, ne, bolje, bolje, oblažiti Kamilica je takva, ona, vola bi da sam imao neki malo sluzaviji, znaš, ali nije trebalo da izađe čaj, ovaj, kako se zove, radi se, da sam imao recimo čaj od šipka ili tako Šuka. Nešto. To bi ti uradilo znaš bolje posao. Znaš da te dale gotivim kao nekog svog, kao dalju rodbinu iz Pečenjevce, ali ne možeš pred narod s tim glasom. Daj da ti mlađe napravi čaj od iverice I peska. Da. Ne, evo, zašto ljudi, ono, zašto ja pravim rubi? Ja pravim dobre čajeve, evo te, ono. I, inače, samo da znate, bila je opcija kopriva, Bloody Hell, koju sam ja greškom kupio, bilo sam mislio da je nana, tako izgledao list, a nisam pročitao, ali bila je I ovaj, kamilica, ja sam bio dobar I kamilicu sam mu dao. Kamomile ti. Da, kamilica da, I ustaša. Kao moj susjed Blažimir uvek mi kaže, neće promoklost od vina, već od ladne radenske. Nemam love za Petrin, ali ću rado da doniram te knjige za pozitivno razmišljanje, biraj, traži I dobit ćeš, ostvari svoje neograničene mogućnosti, ja to mogu, a kad mlađa kupi auto, onda mu šaljem volite svoje telo. Pričam sad glas, Daško malo glasom cara Lazara. Ovo je jutarnji program vode mlađa I Vlado Kalember. Nastavite. Uvada, tu, Nastavite. Uvada.
rastvoriš tri negro bombone u vrelom mleku I eto ti ko rukom odnešeš jedno no. Pa jeste, jeste, negro bombona bi isto radila, pa ona ti odžačar grla. A bolje bilo da dođe tri odžačara da mu ovde razvale grla, to bi bilo super. tri negro odžačara, znate kako bi. Ali na momente mi je toliko teško da ga slušam, imam potrebu, imam potrebu da ja iskašljem. Pa idu I tako. A nije kašljen, nego mi stoji bukvalno. Ala je baba ispred pekare bacila. Ovi slinu. Znači, iskašljala je ono Boris Stjepanovića iz sebe malog I on je otrčao. Znači, kad je šlajmara ono, dobila oblik I ono otrčila kao flaber. Onaj. Da. Znači, je tako izgledalo. Ja I nisam ušao u pekaru. Slučim se, život. Ja sam mislio da sam čovjek kome ništa. A, govno ispred mene dok jedem. Ima. Može, neko ti... Ne, ima. To je nekako... Baba mi smučila život. Nešto što ti inače ne bilo... Znam kako su to gluposti čovječe. Znaš, ka, ispred pekare. Mislim, kako ono ulaze ljudi posle? Kako ulazite posle ove šlajmare? Sam sam nastio pravo ušao u prodavnicu. Nešto što ti inače nije u, nek, u nekom trenutku ti budu. Nije mi. A nešto ne, sasvim bez veze. Baš nisam gadljiv, ja znam, nikada. Ono, znaš, ali, ali ovome, eto, desilo mi se, baba me, ono... Inače, u prodavnici sam prisustvovao interesantnom događaju. Došlo je do fajta između dve strukture o, prodavnične, onih koji su bliži poslovođi, odnosno gazdarici. Pa neka ona mala, sama... Mala radnja. Pa neka pošalje svoju miljenicu da radi ako je, ako je ja ne odgovaram, bla, bla, bla. I neka prestane da nam zatrpava o, naš mali, o, našu malu ostavu sa birom Moreti kad to ovde ne ide. I onda mi je bilo tako žao, malo bire Moreti. Pazi, ne, oči ti kažem, oni imaju problem. Meni nije oni neka mala prodavnica. Oni imaju problem, prvo prirode, verovatno a, poslovođe su na direktnom udaru ovih komercijalista, a komercijalisti moraju da ih rokaju tim stvarima. Sad ističu, da. A prodaci mi problem, meni to ne ide, razumiješ? A stvari kojim treba, koje, koje ljudi kupuju, I sad, znaš kakva situacija. Čitala je poruku, jedno, po Boga mi minut traje poruka onog šta sve ne valje, šta nije u redu, a sve shvatiš stvari da je ono na, natovarivanje njima, razumiješ, neke stvari koje im ne trebaju I koje stvarno slabije prodaju. Me, ovaj, ja pričao sa komercijalistom pre neki, kad se vidio čovjek, upoznao sa komercijalistom, objasnio mi je... Upoznao komercijalistu u gradu. Kako, ovaj, a kako postoje, na primjer, za Univer konkretno mi je dao primjer. Ono što sam sumnio mi je potvrdio, Univer sam ima... rangiranje svojih prodavnica po tome kakva je radnja I, I gde se nalazi. O, na primjer, moj univer... Sirotinski kraj. Moj, ja imam ladno sirotinski univer. Da. A što je čudno, pošto moja ulica bogataška. Samo što sam tamo ne snavljavaju. Ti si s druge strane, prika moj. Ja sam svoj stanom, svi dvije stanu I devojčici. Ti, ti, ti pređeš ulicu, a taj deo se, se rangira kao socijalni. Da, da, I preko puta, recimo, taj, taj univer kod mene, to je univer u koji ne ide luksuzna roba. Pa, I onda mi je objašnjavao kako, recimo, on radi u firme koje uvozi oni uze svašta, da li Nelt ili tako nešto, pa kaže kao tačno ima kad, gde se u šta nosi. Uopšte, na primjer, u mom univeru nikad neće biti ne znam, onako... Rio Mare. Biće Rio Mare, zato što ga ima previše. Nego, tipa, oni, moj univer uopšte nema onu sekciju sa onim finim teglama. Znaš što imaš ovako, da, ovako veće, gde su lepi namazi I ostalo. To zato što baba to pravi sama, neće da, baba kupiti. Da. Ja, imam, na primjer, da, najbolji univer... Nemaš pakinu tajne. Da, ima kao, ima onaj Alba univer, ima onda ovaj neki... Znaš koji je još isto, da je verovatno, koji je sirotinski univer? Socko, bre, ovaj ovdje. Da, u Krilovoj. Krilovoj, katastrofa. Da. A pazi, ko bi rekao, spolje, u novoj zgradi. Ja sam gradi lik koji jako ne želi da radi. Ja sam baš, mislim da u univeru ne postoji čovjek koji voli da radi. Nego je ovaj ima bre koja voli da radi. Ja sam bio sam univer ona malo. Ja sam radio na centru Slavine, provincija 59. Pa zato postoji. Tamo radi bre, znaš kako radi žena koja isto kod Cipalo I ona isto kod Zenit. Ona je skroz ona je super pričala. Daj mi da vidim koliko imaš sitno. Ajde, ajde, stresi. I stresi, I stresi. Naći ćemo. Evo ga. 1 2 2 4 6 8 11. I imaš I kustur. Evo dva. Znaš te što ti što ne mrzi da iz tvog novčanika prazni pogledi, ono ubijeni, ubijeni, ono život I sve iz njih, ono svi mladi ljudi koji ono izgledalo kao... Mlad čovjek slaže gajbice, klinje neki slobin sin. Mislim, znaš, taj da to, to, to... Ali mi je nevjerovatno cijelo taj, da taj univer, ovaj... Da. Socko univer, se računa. Da, ovo nije univer, ovo gdje sam ja prošao, ima neka mala prodavnica, mislim da to neki, ono... Čaj od luka I meda, mladene, nasadske mu sitno, to mi je detinjstvo. Moja sestra sa tang bokalom I čaj od luka I meda. O, čaj od luka I meda, da, ništa to. Mlađe od tovaca Luka se sa tobom. Evo, popravi se. Babić bacila snoide ispred pekare. Strašno. Da, ovdje. Znaš kako mi Biljana Ristička, Dimitira Miljana Miljanić. Sad Miljana Miljanić, Dimitira Biljana Ristička. Imam Daško I za tebe knjigu Zavoli svoju bolest. Već se desilo. Otkud vam Vesna Dedić u emisiji?
Stavi malo Daško na grlo oblog od Dario bubamarinih sisa. Vi ste grozni ljudi. Mesto kažete kako da pomognemo ovom čovjeku. Ne, pa pomogli smo ti već da bi si vrući čaj odmah bolje. Jeste bolje, ja stvarno mnogo bolje. Pa naravno da je bolje, možda pričaš, ono malo pre stvarno je bila katastrofa. Nego zaboravih ti ovi reći, jučer sam juče gledao. Vidio sam da je na hrvatskom jeziju Albina na HBO se pojavio Alf. I onda sam kliknuo na pogledam prvo epizodu. Ja znam muziku iz Alfa. Ti pa još znaš muziku, ja znam je ja, ali ne bi znao da opet dok je nisam čuo, a sad je znam. A ja znam. Pa dobro kažem ti, nisam još slu, nego znaš čemu se radi? Prva scena, Ćale je radio amater koji ima prijatelja. Ćale ima prijatelja, čekaj moram da zovem mog prijatelja Nebojšu iz Jugoslavije. Stvarno? Tako počinje prva scena. Pa zato ti kažeš kako je slatko, zove Nebojšu i zove Beograd. Razumiješ, on je kao radio amater I posmatrač ovog neba. Da, Skywatcher. Skywatcher je ali... Zato, da, I baš njima, njemu baš znaš da Alf živi u toj garaži gdje su one silne sprave. Pa da, pa, da. Pa onda Alf to narihta da priča s drugim komunicima. Priča, da, jako je to, ali taj početak kao, aha, o, hej, Nebojša, hej, a, znaš kako je slatko. Pogledi prvog Alfa po epizodu. Pre nego što Alf dođe zapravo. Pazi, jako je, nije uopšte loš ja serija. Ja ne razmišljaju u on njima padne u garažu. Se razumijem, izgleda kao nešto sa Disney, zato što je onako sve je light, ali ima da... kamera jeste, ne, ali ima, ne zbog toga, nego je onako... Šale su sve jako grubo, mislim onako striktno odrađeno, blago, ali jednostavno, ali je taj lik, taj karakter je dosta dobro urađen. Mislim, nije loše napisan. Ladno Nebojša iz Beograda u Alfu. Ladno Nebojša iz Beograda, da. Možda je odatle bilo inspiracija. Tu je krenula inspiracija, da, da. Tako da, eto, pogledao sam dve epizode, jednu pustio, jednu za drugom I onda... No sam ugasio. Sjećam za sebe koji bez konačno loše crtao Alfa. A trudio sam da ga nacrtam. Ili tamo se zove Max Wright. Da, Max Wright. A Benji Gregory. Pa ne znam, nisam. Kako se klinja zove? Celu špicu znaš na pamet, znaš sve, ono, znaš svaku scenu. Kad Keva viri iz, ono, kad on je kao upade, kad se tušira, kad, ono, znaš, ima tih, tako tih scena. Koje su one ostale, pa ono ta komšinica koja im sve vrijeme posmatra. Misi iz Okmonek. Da, Misi iz Okmonek. Ja se sjećam, ti sam gledao 30 godina. Da, da. Moram pogledati. Car, nema šta je. Trevor I Raquel Okmonek. Da, da, njihov da. Troubled, onaj, nephew. Vjerojatno si imao na VHS. Nisam tu bilo... Samo ovako, ja. I bio je strip Alfa, ko se ne sjećaš, ovdje dnevni ga izgledao. Sjećam se strip. Bio je crtani film Alfa, kad Alfa na Melmaku. Bio je namerenje metraža Alf plava. Celo dvorište moje imalo jer je baba uzela svima da pravi moje. Bermude. Svi su imali bermude, neko ima čak I košulje. Štampam Alfa. Znači Alf je bio nerad. Imali smo ovu, kako se zove, posteljinu Alf. Imali smo ono, sve što možda zamisliš je bio Alf. Ali Marija što je bezobrazna, ste završavali posao na Kijevu iz Alfa? Jesmo. Alf sam, evo maka. Gde nismo završali. Znam na klaviru cvirati temu I dan danas. Alf je o mački, da pravi se. Kako nismo? Mačak Srećko. Kevin za Alfa bila odlična riba. Mačak Srećko I pokušao da ga nastavi u sandvič. Da, baš sam malo da pogledam Alfa. Da, pogledaj prvu. I sećam se kad I Alf svira Bruce Springsteen. Isto, to se sećam. Čale, meni uvijek izgledao nekog naciji nižeg oficira. Tako, inače, iako je dobar. Max, nije. Imao je facu naci oficira. William Tanner imao je facu koji nekada bili nacista. A kad priča nije, zato što je dio... Jako je dobar. Ono. A on je ono... Američki square dead. Ono, on je Čale, on je zapravo Čale iz ovog... On je američki square dead. On je Čale iz... Jeste, on je Čale iz Stranger Things-a. On je što sedi da, sa ono. To su isti Čalci. A to su kao American. To je zapravo American iz Dead 70 iz Čale. American Values 80. Tako je. Ono, da dođu Circle Jerks I Bad Religion da se bune protiv toga. Jeste, to je to, da. Ne moraš ništa pričaš ti, ja ću pričati danas. Šta? Ajde, može. Šta je juče radio? Na koga boli kurac sa stiranjem. Jedite jabuke s pljuskama, ali prvo ih operite. Svakog radnog jutra od 7 do 10. Alarm!
told. Half the story never gets heard. All we hear is empty words. There is hunger in this house. Darkness calling about. Ne. Pivaj. Ne znam to da pevam. Trebalo je da se potrudiš. Nisam želeo da se potrudim. Alarm svakog radnog jutra od 7 do 10. Masti, masti, pa smo u laganju. Masti, masti, dale. Valkyrians i ove obrade od 999, ove, nesti, nesti, odlična stvar. Pre da slušali obradu od Emilijevine okuće Back to Black, isto brutalna stvar. Tu selektor obradio. Selektor obradio, stvar. Gospodice, Pauline Black ubio. Bili su jako, da li sjetio se da smo ih gledali čovječe pre neku godinu, 2019. Da smo ih gledali na Exitu, su bili odlični. Mlađi, ovaj čaj je čudotvoran. Pa ja si ti rekao. To je moj secret ingredient, nikad nećeš saznat. Ne znam šta je, ali ovo je stvarno. Ne, danas ne mogu da vas slušam, ali da napomenem jednu dosta finu tetu na Instagramu. Ljubica Vranješ, operska pevačica. Grozni ljudi, sakupljamo imena za stokovanje na ovaj, kako se zove, na Instagramu. Ćali iz Alfa ima facu kao da on jede mačke. Jeste malo. No. Drugov sin ima godinu dana, voli Alfa kao mamu i tatu. Jedite jaje s ljuskama, ali ih prvo obrite. Nesti je kao kad Daško i Mitra Roka si Fredija. Pa jeste. Danas je idealna prilika, mlađi izlazi iz uloge dobrog čovjeka i biva dominantniji koji više priča. Da emisija bude mlađa i Daško danas. Nego šta, vidi me kakav sam, ne zaklapam, pogledaj. Baš si morao da mi pročitaš ime na najgoru poruku, ode mi reputacija kad će vam kaže Marija. Pa ne, kad si teo da budeš, ne, Marija, isto ti da kažem, budeš frajer iz kraja. Hoću ti kažem, Marija, nešto, za tvoja poruka, interesantno je za nekoliko razloga. Prvo, ja ne mogu da se setim da li je to zaista, da li smo to zaista radili, ali pretpostavljam da jesmo, jer to je bilo toliko davno. Kako ti kažem, ne sjećam se Kjeva iz Alfa, dobro je, ali je se ne sjećam u seksualnoj konotaciji kad sam bio klinac. Pored žive, ove kako se zove. A de, žive či Kjeva bolja, gledaj majku. Ali kad si klinac, onda ti je ova bliža, ova ti izgleda kao osmakinja neka, a Kjeva je previše daleko. Je na, ne znam, da, ne sjećam. Tad još nisam bio poboleo tetofilije. Pa nisam još bio, da. Više sam bio lepa devojčica. Tad sam se naložio na Elizabeth Shu iz Karate Kid. Proči to. Pobole od tetofilije. Markiza de Sada. Ma mislim da mi pa tata već pročitao nešto od Markiza de Sada. Mislim da su tu isto vreme bili Alf i 120 dana Sodome. Katastrofa. 120 dana Alfa. Katastrofa. Nisam imao nikakve šanse. Ali, tetofilija se udahne kao što se jednog dana postane čovjek, kako bih rekao, alergičan, ne biraš taj dan, jednostavno postaneš alergičan na nešto, tako se čovjek počne ložiti na tete. Na tete, da. To nema veze sa... Ali čekaj, mi smo imali, Lin se zove u seriji, jel da, kako se zove, čerka? Andreja Nezakerman. Gledao sam je, nije mi se doimila, nisam je zapamtio kao klinja da mi je bilo nešto. Da, čekaj, no. Kako se zvala, možemo koja glume...
Ko nije važno kako se zvala devojka, devojčica iz Alfa, majko. Mu kao što nije važno ni klinja. Nije važno glumica Andreja. Klinja me nervira, mene klinja nervira, ju, to se sećam. I sad me i nervira kad ga vidim. Mislim, nije loš, nego nekako je ono... Andreja Elson, da. Da, ma kao Andreja Elson. Andreja Vidi Briana Tanira, popularnog Benjija Gregorija, što je, ovaj, što je sad mator. Mm. Idemo što radi Kate. Nemojte gledati Benji iz Exida, deca, dečak i svemir. Ako, ako, ako vam ovaj padne na pamet, bolje nemojte preskočiti. No, to što stvarno je, ovaj, gledao sam ja malo te serije, gospode Bože, koji su to moćni rangeri. Pa, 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 teški moćni rangeri. Enšedin. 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 Dajte mi. Enšedin, idemo što radi. Slatka Enšedin. Koliko ono godiš? Koliko ono ima godiš? Pa neko je godište, malo starija od naših roditelja, ono, od prilike. Starija? Pa kontam da neko 50-o. Ako je tu imala 30-a godina, 80-ih, znači da neko 50-o godište. Sad je dobra te. Ja ti mlađo... Tek je sad dobra. Da bićeš jako dobre ploče diskove danas. Au, kako sam srećen zbog toga. A to samo toga. Zato što ja imam sve te šanse. Naravno, ove, bolno jedno staro. Nema veze, što Nemanja, više u tebe? Nemanja iz Irske ti je poslao, dobio si Ram Sodom and Lash od Pokesa, dobio si Best of the Pokes na ploči, dobio si If I Should Fall for Grace with God na disku original i Rest of the Pokes original. Pa, jako tako hvala, da, pa to će mi baš ništa, ako nikad nisi imao od Pokesa, sad imati sve. Nemam. A to je jedan od najboljih bendova na svetu, tako da ćeš se uživaš. A Ram Sodom and Lash je genijalno. Nemam taj album. Dobio si dva najbolje. Divota jedna, hvala puno. Joj, kako, hvala puno, vi predivni ljudi. Kako se radujem zbog tebe. Ba, hvala predivni ljudi. Doneći ti drugar iz Zrenjanina, tako da sve će da bude. Da, imat početak rasprsta. Radujem se. Te se ti kažem da kaži, kaži dale, ajde, evo mogu juče. Šta kao, pusti ja pričam danas, danas je moj. Šalim se, ajde priči. Ne mogu, ne znam. Juče sam bio, sam ne znam kako tačno da postupim. Bio sam u kineskom restoranu, novo se otvorio, glavno jelo su im one džoze, knedle. Mm-hmm. Nalazi se u Kisačkoj. Ali restoran izgleda kao da si ušao, ja nisam nikad bio u Kini, ali ja tako zamišljam restoran u nekoj ono zadnjoj ulici u Pekingu. A čekaj, bili smo u Beogradu ti ja, onda kad sam bio u onom kineskom, to je Kina, Kina. Sećaš se u kineskom tržnom. Ovo je tako Kina, samo što je u Kisačkoj. Znači, onako baš je kao si ušao u garažu u kojoj ovaj, kako se zove, u kojoj služi hranu. Pa to, i to znači ja to najbolje klopa. Ja to obožavam. Ja to jako volim. Jeste lepa klopa, nego me iskreno me dirnulo što tamo radi, radi kineski njen, ja mislim suprug, ima je malo dete koje nema ko da čuva. Pa dete tamo, znači kako je bilo neko, bilo mi je žao, zato što ne mogu da ostave nikom dete i čuva, znači jedno mali, a mali ono plače, razumeš, ako baš sam mislio, stvarno sam imao utisak da sam u Kini, u nekoj ono zadnjoj ulici. Znači, bilo je, da, big trouble in little China. Da, i ove, kako se zove, ali super i dobri su ove knedle i dobre sve, i jedno sam razmišljao kao, da li ovim ljudima treba, da li im treba reklama da dobiju više posla, ove, kako se zove, ili treba prvo da im neko... Jesi bio koliko uza? Jesi bio uza? Treba prvo da sredi, naravno sam ostavio najveći bakšiš u istoriji. Ne to, nego da oni, a ostaneš, ali nisi jeo. Pošto to bi bio, pa ne, to bi bio guza. Super klopan. Pa guza kad dođe pa čuje dete da plače, ono ostaje pare klopan. i ne završi posao. Mislim, Bože, koliko je teško ženi koja je otišla s druge strane globusa, ima malo dete, mora da radi kao, što mora se razvaljuje od posla. Da, mislim, mogu se koliko je tamo bilo kad je ovdje bolje. Znači, kad je, ono, kad je odabralo da bude ovdje, a ne tamo. Znači, tamo mora da je još 60 puta gore. I onda ono, pa nego šta ja mislim. Pa verovatno, da. Znaš kad mi pričaju o kineskom bumu, meni se sere, ono, kao imamo 1000 milijardera, da, i imate 1000 milijardera i 1000 milijardera, ono, da. Koji nemaju ništa, ono. I onda mi je, ovaj, tako sam razmišljao o tome, kako, ono, kako, bože, kako ljudi, ono, vredno rade, ono, jebate, kako, ono... Non stop rade, sve vrijeme rade. Ne, baš mi to mi nekako utisak dana, baš mi je ono, posljedno mislim nešto jako osjetljiv, sve me pogađa u pičku. Nemoj, evo. To znači da sam jako umoran i da već ono stvarno... Ne, znači si omatorio. Misliš da to... nije loše, da, što nije loše. Da. Volite nepravde, zalekio si ga. Da, ovo, moguće, pečete nepravda. Moguće. Mm-hmm. Ovo, nijedan klinja ne nervira kao mali David iz policajca. Tako je, tako je, slažemo se. Ja sad kad sam ono postao čačom drugi put, ja sam shvatio da ne mogu više gledam filmove o stradanju dece. Jednostavno ne mogu, preteško mi je to i ranije to. Mislim, pa kao filmovi, kad je film, nekad vidiš ono da je ono kao, par kome je umrlo dete film. A, u pizdu me prebacio. Ne, mogu da gledam, bre. Ono, don't look now. No, hoću da gledam, ono, hoću gledam, ne znam, hoću nešto, pogledat ću nešto drugo. Jednostavno, to pričam o tome kako, jel da, kako sa godinama čovjek postane zaista osjetljivi i pogađite stvari koje možda ne bi. Kad si bio klinac, sad te baš jako pogađa. Daško ušao u maternity fazu. Kaže, na tete sam se počeo ložiti kad sam imao 8 godina prvi put odveden na nudističku plažu od strane jedne sisate tete. I morao sam stalno da ležim na stomaku.
Čekaj, izvini, kako te sa 8 godina... Kako te sa 8 godina sisata teta odvela na nudističku plažu? Kako se to desi? Pa, mislim, da su ljudi bili liberalni. Daš, ono kao, ići ćeš sa, kažeš, onda, Kevo kaže, ići ćeš sa teta Vesnom negde, teta Vesna baš ide na nudističku plažu, pa povedi tebe, jebi ga. Da. Tako bilo, nije se pravilo pritanje od toga. Teta Vesna je svakako imala, Kevo morala nešto hitno da ode, ostala te nebe drugarica nudiskinja, da. Niko nije pravio, sad bi to bilo na vestima, ono. Da, da nisu da je na nudističku plažu, ono. Da. I popravila mu život za 300%, ono. Postajete osjetljivi jer vam s godinom opada nivo testosterona, a raste nam je estragon. Mm-hmm. Oj, kaže, ja osjetim bolno patnju, deca oplakati kao dobra. Ja moram da priznam da mene u stvari, mene je rastužila ona. Mislim, ja, klinici bi tako, ono, tu se mrzu. Ali mene je njena ta... Njena uloga da mora i da radi iz vremena, ono je majka, a ovaj govner je samo otac. Znaš kako? Samo radi. A nije on radio, znaš, ono čovjek kuva, razumiješ? Pa, a ona tamo uzima naručbe i to sve, škoko ona trči. To je kao nekom onom kao nekom onom spotu gde ona radi bukvalno pet stvari odjednom. A da, znaš, kao izrasteš, Đura u školi za dresuru cura. Znaš, kako je, ne izraste još jedan par ruku, ono, to je, ono. A sva je onako, znaš, kao neće da pokaže da je teško, ono, to je, da. To me nekako onako, nemam pojma. Kaže, Al Bandijeva žena, čerka i komšinka. A da, kaže, Al Bandijeva žena je bila najbolja riba na svetu, mislim, tu nema priča. Posle smo je gledali u onoj, kako se zove, ona i... O, to je ova Katie Sagal. Pa da, gledali smo i one serije sa obuđenju zoljica i španovanju žbica. Ona je, kako se zove? Džema Taylor. Džema Taylor. Serije parhije. A znaš zašto je to? Zato što ona su u pravom životu supruga od Kurta Satera tog što je pisao Sons of Anarchy. Stvarno, ona je njegova žena. Kurta Satera. Jeste, obužao sam i u tome. E, da, kad bi me jedna Vesna odvela na plažu, a nije sisata. Oćemo u prošlost, Marija. Pa ja mislim da bi mogli da krenemo. Sad se preznaju. Hajde da. Dogodilo se na današnji dan. Danas je 14. juli, to je, ako se ne varam, a vjerojatno se ne varam, drugi dan ustanka u Crnoj Gori, jel' tako? Jeste. Mm-hmm. Danas je pad Bastilje, 14. juli, i rođen moga deda Bože. Da, danas je TV Bastilja pala u ruke Vuka Draškovića, žalim se, nikad nije pala TV Bastilja i kad smo mislili da je 2000. Pala, ni tada nije pala, tako da znate. Šutiranje Milanovića i Komrakova je moj pad Bastilja. Jeste, ali se ono... Kratak, nepotpun, ali... 14. juli, ali moj. 195. dan godine. Po Gregorijanskom kalendaru do kraja godine imamo 170 dana, pa sam te da te pitam, da li? Da. Gde ćeš za najluđu noć? U Vrbas. Nego šta? Za ovo vrijeme nikad nisi bio u Vrbasu. Nisi pogrešio, treba otići malo obići. Mislim, laž bio sam u Vrbasu 100 puta, ali nikad nisam bio u ovom u povodu Nove godine. Što sam prolazio kroz Vrbas, nikad nisam. Ja sam bio u Vrbasu. Ti si imao, bio na rođendanu nekom ili šta? Bio sam jako neko, bio sam nisam neke na svirke, išao sam... Svirku u Vrbas? Da. Gdje je u Vrbas? Vrbas ili ne, neka šta? Ko je punk, svirka? Neki punk. Oj. A oj, skinci. Vrbaški skinci. Oj, evo te vi skinci, su uvijek nalazili dobre ove. Naravno. Da. Istorija počinje 765. Kada je car Xuan Cun iz dinastije Tang uzeo kesicu soka i razmutio i rekao od sada ćemo voštio po plastičnom bokalu plastičnom po staklenom bokalu plastičnom varjaču. Ne, plastični bokal ovaj žuti smo imali neki. Veliki plastični. Mi smo imali taj, baš tango, mi nismo imali tango bokal. Hrš, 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 hrš. Onda se otopi šećerčina i najviše sam voleo tang od manga, poznati kao manga. Manga. Da, koji mi je donala komšenica Indika nabila mango, ne znam da li znaš za nju. Onda ništa 1020 godina. Hiljadu, se, kako to bez veze, znaš, nema ništa drugo. Ništa pa mogu je, ono, mogu se, ono, mogu neki papa, ono, postat papom, mogu je... Ni lav, mogu je neki hrvatski svjećenik, ono, postat blažen, mogu je... Ništa do 1780. Mogu je neki Ljudevit Gaj, ono, naštampati prvu ćiriličnu knjigu na hrvatskom. Mogu je nešto što se desi majkom. Svašta su mogli, ali nisu. 1020 godina tišine, zatim je narod u Parizu zauzeo zatvor Bastilju, simbol monarhije u kojem je bilo zatočeno zapravo nekoliko stvornika svega. Taj dan se smatra početkom francuske revolucije i preokretom u evropskoj istoriji. Taj se praznik
proslavlja kao nacionalni praznik u Francuskoj, ja braći Francuzima čestitam ovaj dan jer svaki čovjek ima dve otadžbine, svoju i francusku. Tako je, hvala Francuzima. A ta Francuska je postala otadžbina čovječanstva upravo na današnji dan 1789. Mi moramo na neki način biti zahvalni Francuzima. Na mnogo načina da, moramo biti da. Zahvalni Francuskoj revoluciji i moramo čuvati njene tekovine koje su vjerovali ne ono tri veka kasnije na udaru mračnjaka koje koriste tekovine nastale na temeljima Francuske revolucije da bi poništili Francusku revoluciju I da bi ideale njene koji glase slobode, jednakosti I bratstvo bacili u džubre istorije I vratili ideale bog familije otadžbine. Bog mi vratili su. 1867. Kod engleskog grada Redhilla, švedski izumitelj dinamita Alfred Nobel prvi put demonstrirao svoj izum. On je to u Engleskoj demonstrirao. Ja, to mi bi bio jako star, znaš. I došla mu jedna ovako dama I onda je on rekao, možda ja sam star, ali imam prvu, imam primitivnu Viagru. Stavio I detonirao I kaže, ono, viđe li ti mog izuma? Kaže, viđe, ali dinamita niđe. Ali vidite, ja najviše volim ovaj fazon, zato što Daško uvek umre od smeha na ovaj fazon, jako iskreno, jako mu je smešno. Zato ja pripremim peljetice. To je vrhunski fazon. A, da, viđe, ali... Na današnji dan. Al Nobelove nagrade niđe. Niđe. Dve godine ranije je osvojen Matterhorn. To je najviši vrh, ja mislim, švajcarski. Matterhorn je... Je Matterhorn samo vrh ili je to I lednik? Vidi, on jeste lednik, ali je vrh kakav je. Naš vrh lednik, vrh. Održan je 1889. skup socijalističkih komunističkih organizacija Nemačke I Francuske poznat kao druga internacionala. Mm-hmm. Pored osnivanja druge internacionale donete rezolucije o osmočasovom radnom danu I o proslavi 1. maja kao dana međunarodne solidarnosti radnika jer je pre toga u Čikagu su bile ove demonstracije. Tako. 1900. vojska alijanse 8 država zauzele Tjencin tokom bokserskog ustanka. Tako je, to je fight znamo, proti, pa bokserski ustanak je zapravo ustanak Kineza proti kolonijalnih, tako je, I koji nažalost nije ušle. Ugušili ga ti isti kolonijalni. 1901. Otvoreno prvo radničko pozorište u Srbiji, predstavom izvedena u kafani radnička kasinja. Jeste, to je oko, mislim da su to umetnici oko Srpske socijaldemokratske stranke, tu Tucurčevci. Da, da. Mislim da je zapravo tu bilo dva jako pijena čoveka koji su pokušavali da... Jeste, odmah održana predstava sa šovinistička farsa. Da plate račun I da izađu, ali nisu mogli... Prvo predstava. Mi Srbi smo najstariji u svetu. Vi Srbi ste mi Vidi, evo je tako da pričaš. Ja danas tako zvučim. Šu, znači, ono. 1902. Kako je jadna ta predstava, ono. To je ta predstava, to je kod jadna. To je dno dna. 1902. Osnovno, nije, to je, kad pogledaš šta sve posle toga sledilo, to je ono Šekspir. Osnovno srpsko kulturno prosvjetno društvo prosvjeta u Sarajevu, a 1902. Pao Toren crke Svetog Marka u Vezi. Je to posle sanirano sve, jeste? Pa jeste, čim taj Toren stoji. To mislim bez zemlje. Jer jeste, 1933. Mm-hmm. Nacionalisti u Nemačkoj, nacisti, koji su javni rupovodstvo Adolfa Hitlera I vašim vlast zabranili sve opozicione stranke. Zabranili sve stranke, ne opozicione. Oni su zabrali, naš jedan luđe. Mm. Oni su tu vladali. Da. Znači, oni su tu vladali sa ovom strankom ovoga Hindenburgom, pa su I tu zabranili. Pa kad je umro ovaj. Sve su zabranili. I ovaj tu neko kako se zvala ta stranka zaboravio sam. To je neka kao desno krilo kršćanski demokrate. Mhm. 33. Počela je nacistička eugenika sa usvajanjem zakona o za sprečavanje nasledno bolelog potomstva koje je zahtevalo obaveznu sterilizaciju svakog građana koji pati od nekog navedenog genetskog poremeća. Od nekog navodnog genetskog poremeća. To je program I eutanazije I sterilizacije. Sjeća se kad smo tamo u topografiji, to je kad ste pokazali onaj oglas iz Nemačke, kolor štampe, kad ona tipa država misli na svakog Nemca koliko nas košta jedan, kako oni kažu, degenerik. I onda ona slika, ona se sjeća što ona, ja ti fotkao sam. Jezio, iz nekog nemačkog kolor časopisa zadnje strane reklama, država je platila reklamu da napiše kako svaki, oni kako kažu, degenerik košta Nemca, ne znam, lupam, 100.000 Reichsmaraka godišnje. Država će preduzeti da za nekoliko godina taj problem bude rešen. I onda zapravo prvi, pre ubijanje jevreja I političkih protivnika, prvi na udaru su bili ljudi. Mislim, to je bilo suludo, šta su ti najdri naučnici sve smatrali neizlečivim I kao naslednim bolestim. Pola bilo pa da, teško lupetiti, mislim, sve da, ali, pa, sve da nije to se ne radi. Ali procentualno koliko tih ljudi bilo, razumeš? Ono, i to je, Boga mi njih je na desetine hiljada ubijeno.
Pa znam, odnosno na, na milione Nemaca, razumiješ, ono, znam, niti bi se niko osiromašio, niti niko bio bogatiji od tih izdvajanja. Ti znaš da to ono, ono to je čisti idiotizam. To ti je ono holokaust prije holokausta. Holokaust prije holokausta, da. 51. Prvi prenos sportskog događaja u boji, u konjske trke, na radiju. Mm-hmm. 51. Još televizija u boji. A za prva televizija nije bila u boji, ono kad je 30 neki ne, bilo, to je bilo 20, crno bilo. Zapravo bilo je 28. Tako da, baš je rano prikazana. On je prvi okrugli telefunkino televizor. Ali kad je prikazan, bio, bio 29. Bio prikazan i na onoj Svetskoj izložbi u Beogradu. Na Banjici, je li tako to? Ne, na Starom sajmištu. Na Starom sajmištu. Tamo u paviljonu Nemačka koji će posle. Znaš su logoraši posle kada je to napravilo logo? Zvali su ih po zemljama. Samo da ne odem u Švedsku. Švedska je bila bolnica u kojoj se išlo se umre. 58. Pod vodstvom generala Abdullah Karima u Iraku izvršen vojni udar u kom su ubijeni kralj Faisal II. Premijer Nur el-Said i vojnim udarom Irak postao republika. 59. Podignut koji je prvi brod na atomski pogon USS Long Beach u Quincy u Massachusettsu, da li tako? Brod je postigao brzinu od 30 čvorova na sat i imao je dva nuklearna reaktora. Jeste. Kako se rešavaju nuklearne podmornice i nuklearni brodovi na nuklearni pogon? U kom smislu, kako se, kako se gasi reaktor? A pa gasi se tako što se ohladi i onda se ostavi ono on stvara taj nuklearni otpad, pa se ohlađeni reaktor te podmornice ostane kao porinuta negde i onda se ugasi reaktor i tipa bude tu gde jeste. Mislim neki možda mogu da izvade pa da, da se vadi ili se može da se vadi, on je uređaj koji je ono optočen nekim ono olovom ili tako nečemu i onda on, ali znači ugašeni reaktor je još ono desetinama godina zapravo nešto se da ima reakciju. Ima reakciju kako ne. Da. Ovi, 65. Mariner 4 američka sonda lansirana 64. Napravila prve fotografije Marsa. Da, Mariner je stigao do Marsa. Da, da nevjerovatno Mars. A sad da je, pogledamo kako izgleda. Čekaj, kako nevjerovatno da je, da je nešto što su ljudi poslali sa Zemlje pre stiglo do Marsa nego ljudi do Meseca. Ove, 1960. Brenda Lee. Da sonda nije imala ljude. A nije, naravno, kažem da, ali ono, ali Mars dalje od Meseca 50 puta. Kako je, kako su, kako je, kako je tada slat, na koji način su, sla, su, su, su slali signal, mislim fotografije. Pa ja mislim da taj radio signal je ono kao taj ne znam, to su neki elektromagnetski prostor kroz vakum isto koji kroz, mislim može čak i bolje. Mislim može čak i kroz vakum bolje. Pa ti elektromagnetni talasi kroz svemir idu dokle idu, mislim nema ono kao šta nema. Dok, pa kao ti mi kad puštamo signal neki, a to su jebi ga neki radio talasi, šta li su već. Mi kad to puštamo da, to ide bukvalno u beskonačnost. Pozdrav sa planete Zemlje i to kad. To se može uhvatiti bilo gdje navodno. Mislim teoretski bi to trebalo da ide u beskonačnost. 1976. Kineski građevinari završili prugu nazvanu Tanzam koja je povezala luku Dar es Salaam u Tanzaniji i Zambiju. Bravo. Kada je ukinuta smrtna kazna 76. Pa je, vidio, 92. sveća ovoga, američki biznismen srpskog porekla Milan Panić postao prvi premijer Savezne republike Jugoslavije. Tako se neću sećati, vozio bicikl na Bini, to je bio ono kao glavna fora njegov. Mi došli u veliku salu Spencer, da, a čekaj, to bilo posle. Prvo je on 92. došao kao Miloševićev saveznik. Milošević ga je pozvao da novorođenu Saveznu republiku u Sloboslaviju ovaj postavi na kao zdrave osnove. On je bio premijer kratko. On je bio premijer kratko, jesi? Bio premijer, da. Onda ga je onda Radmila Milentijević, Rada Lambada ga je, ono, ovaj, ga je kao poslata da ga smeni. Sećaš se toga, ono? Onda on postao glavni opozicioner i povezio se sa ovim Deposom i tom ekipom. I bio njihov kandidat na izborima, svi glasali za njega i tu smo dobili prvo otrežnjenje kad smo vidjeli, majko mila, koja smo manjina, ono? Koja smo heavy manjina, ono? Ali, znaš što je najgore? Nismo tolika manjina kolika, znači, Milošević je opozicija bar uspjela dobije tipa 25-6% na izborima uvek. Ovo sad ne može dobije 5%. Znači, ovo je zapravo Vučić ima najsolidifikovaniju vlast, najokamenjeniju. Ajde ti malo. To si rekao, 92. je bila, znači 97. Haški tribunal osudio bosanskog Srbina Dušana Tadića na 20 godina zatvora zbog učešća u etničkom čišćenju bosanskih muslimana na području Prijedora u severozapadnoj Bosni. 99. posle 17 godina od rata između Argentine i Ujedinjenog kraljevstva obnovljeni letovi između Argentine i tih ostrava u Južnom Atlantiku. Pa si koliko dugo nisu letovi. Trali tek 99. Pa onda 2000. 25 godina po završetku Vijetnamskog rata. Sjedinjene Američke Države i Vijetnam sklopili trgovinski sporazum koji je Vijetnam otvorio
otvorio vrata svetske trgovinske organizacije. To je Clinton napravio. Mm-hmm. A sud u Majamiju donio presudu po kojem najveća američka kompanija za proizvodnju cigarete moraju platiti 145 milijardi dolara. Mm-hmm. Na ime očinu pušačima s Floride zbog ugrožavanja zdravlja. S jugu Floride. 2001. Vlada Srbije saopštila da je otkriven kamion hladnjača u akumulacionom jezeru Perućac, gde je nađen između 50 I 80 leševa za koje se pretpostavlja su žrtve rata između Savezne Republike Jugoslavije na jednoj NATO paktu I pobunjenih Albanaca na prostoru Kosova. To čitaš za srpske Wikipedije. Žrtve, da. Ne, to je stanovištvo koje ste pobili. Ili, civili, ne, koje... kažem to kraće, za koje se pouzdao zna da su civili koji su srpske vojne, policijske para vojne I para policijske formacije ubile na Kosovu. Tačka. Tako se kako kaže. Zbrazluk, žrtve rata. Da. Su žrtve, to su žrtve nestanka električne energije usled da. Ratnih dejstava NATO sa Peske. Palo je desetak granata na, ovaj, na pre, ne znam koji grad. Na Donbas. Pa palo je. Iz oblaka, odakle palo? Odakle je palo? Znači, granatonosnih oblaka. Znači, kod nas ne čuješ da su Rusi granatirali? Ne, palo iz granatonosnih oblaci. Padaju granate, eto tako. Za koje se veruje da su žrtve sukoba? Sve si smeće koje je opisao. Sve si smeće u srpskoj Wikipediji koje je pisalo ovaj unos. Tipa, mora se nešto reći. Čuo sam mlađe da će od sledećeg godine u školskom programu biti uvrštena reakcija Srebrenice. Ja prvo ne mogu da verujem što biti, drugo mogu zamisliti naš će lič I treće mogu zamisliti kako će to da se predaje. Ta lekcija ne može biti uvrštena zato što se sve što smo učili iz istorije se završavalo do, ne znam, 50-60 godina. Uči se, uči se raspad Jugoslavije, uči će se, samo što se uči. Prošlo dugo, to možda 30 godina. Da. I ja sam čuo I pozna ih izvode od sledeće godine u istoriju za 8. I za 4. Srednje, će ići lekcije između ostalog I Srebrenica, ili će se učiti. I sad mene samo zanima kako će se markale učiti. Nastavnici istorije kao jedni od najvećih nosilaca nacionalizma u ovoj zemlji, mogu zamisliti da će biti disclaimer od 5 minuta. Evo šta mene NATO, Evroslinovci, Pederski, Hrvatski, Balijski teraju da vam ispredajem. Ja moram, a vi deco nemojte ovo ništa zapamtiti. Ja moram da vam ispredajem. Ja ovo sad ako vam budem pričao, vi zapušite uši. Ja ću da govorim, pustit ćemo Bajo malo kninđu da svira. Ja moram da imam da sam ovo ispredavao, a vi nemojte Evro NATO Slinovcima da verujete. Ovo se zapravo ništa nije dogodilo, a trebalo je više. Tako da, ja se iskreno me zanima na što se da liči. Biće ono kad su muslimani prvo ne mogu uopće ispalili granatu na svoje na markale deo te granate odleteo. Su to ponovili sa su to ponovili Srebrenici. To će biti, razumeš. Ne, neće kao ovaj reper što smo dobili link. Neće tako biti ovaj nacizam, ali ovaj ne. Ali ova rečenica na srpskoj Wikipediji otkrivene hladnjače za civile za koje se veruje su žrtve. Ne su civile, samo žrtve ljudi. Ljudi za da. Koje se pretpostavlja da su ovaj kako se zove žrtve sukoba s NATO alijanse I da Albanija I pogonjeni Albanaca protiv ono. Šta tu stavljaš NATO alijansu? Ajde mi objasni. Da. Gde je tu NATO alijansa u tome što ste upali u kuću u kojoj ima 18 članova porodice I ubili dete na noši? Ajde objasnite mi, ono srpski junaci, kako, šta? Da, gde je tu NATO? Sve po spisku. Neki bude sramot. Fuj, džubrad jedna bezobrzla politička. Fuj, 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 govna. Stvarajte govna I gušte se govnama. Alarm svakog radnog jutra od 7 do 10. 8 sati I 1 minut, dale I mlađe se vama. Ko je bio ovako veseo, sad smo oslušali, mi ćeš mi još jedan čaj mojiti, popuštujemo moći. Kako neću, naravno da ću ti se ovo, ljuštit ću ti čaj, nemoj da brineš. Bravo za Sonic. Slušam Sonic Boom 6. Sonic Boom 6, mm-hmm. To je njihov velika pokušaj da budu ovaj komercijalni. Bravo za Sonic FM, evo na konjeri si baklja zapalila jedna. Ja mislim da su oni čak ovi uspeli nešto, oni jesu. Kaže, ženja, zvoni crkva da me podsjeti gde sam I gde ću crknuti. Živeće ženja što gojena. Raspad Jugoslavije nakon objašnjen stoji u udžbenicima, ali se realno nikad ne obrađuje jer sve to vrijeme popravljaju ocjene I ispituju neocijenjeni. Pa da. On je lud nuklearku teres vod I dok se tako sladi, otpad zaboravi da vadi, što bi rekao SNS pesnik Rastko, a o majko mila. Jer brat prethodnog pape Benedikta ubijen u programu eutanazije. Znaš što je znao? Koliko nas košta jedan degenerik na mesto predsjednika? Današnji dan 43. Moj djedo lečio jednog švabu akupunkturom. Na današnji dan 43. Švabu kog je moj djedo liječio akupunkturom I umro. Sa olovnim iglama kalibra 9 mm. Pretpostavljamo. Autošovinistička farsa.
Materhorn se nalazi na Toblerone čokoladi. Vidite, to je Materhorn. Evo da je tamo. Ti ga tačno vidiš. Ja mislim da je lednik u pitanju. Ali da li je lednik? Mislim, da li je lednik deo planine? Jeste. Mislim, ako je sastavni deo planine, ako je srce planine, Lednik je srce planine, planine, planine. Sve žene tako rade, Daško, ne samo kineskinje. Svet leži na plećima žene, zapamtite. Zapamtite sam ja to, ali mnogo teže, kažem, kada si žena koja je bukvalno ono drugu stranu globusa. Da ne znaš ni jezik, ona ne zna jezik sredine u kojoj, znači mnogo je teče. Ali zna... Viđam ja žene koje... Baren i svinski jezik ali koji te, dale voli. Naravno. To zna. Ali te stvarno dodatno pogodi kada Kako vidiš... Ne? Kada vidiš što je bukvalno mnogo je teže, mislim. Možda ne kažem da je ovo lako, nego postoji i mnogo teže. Jeste. Ovo je baš... Mislim, jebik. Ima ja kad se nisam ti pričao kad smo jeli ovi ježa u blatu u jednoj romskoj porodici. Tu. To si izmislio. Nisam razmišljao. Znači, krenuo ja I ono kao u restoran romski tu pored I ljudi kao ćemo da jedemo ježu u leo kojde. I oni ga zamotali, ono jako puno dece, ono, a jedna žena ovi, koja nema glavu, ruke, noge I ono... Ona dođe I sedi tamo sa strane I ja ono vidim obrve od Frida Kahlo I nisam mogu da jedem. Rođeni na danas je žan. Vidi ove obrve od Frida Kahlo, dajte mi da pojedem. Vidite što bude kako da ima I težih slučajeva. Vidite što bude težih slučajeva. Vidite zašto bolje da ja pričam. Pa nije, htio sam ja da imam jedan moment kad mi bilo teško, pa sam sad upravo izmislio. Kad ti možeš da slažeš o detetu I kineski I jednom detetu koje se šeta okolo, je bio dobar, ali ću ja da imam ja svoju situaciju. Rođeni na današnji dan. Što sam ja sad gori? Rođeni na današnji dan, ajde da odmori. 1743. Koga imam, moram da imam pre toga. I Žila Mazarena, I Jacques de Alonville, francuskog gastronoma. Ja imam, koje godine? Gavrilo Beržavin, ja imam ruskog pesnika. Jacques de Alonville, francuskog gastronoma. 1798. Aj ti. Alessandro? A, nemam Alessandro. Nemaš Antonelija, arhitektu? Nemam, imam Gavrila Deržavina, ruskog pesnika I političara. Ponavljam, već nekoliko puta, ali ti prolaziš pored njega kao pored crkog groba. Nemam ga, Deržavina. 1816. Joseph Arthur Gobineau, francuski aristokrat I diplomata, mislilac I teoretičar rasizma. Jeste, čovjek koji je prvi pokušao da je ta naučni rasizam. To je bilo tako dobro lupetanje, znači to što je on sve izmišljao. On merio gustine kostne, razne gluposti, pokušava da dokaže kako ljudi koji nemaju belu kožu imaju niži IQ. Da, debilčina. Ali ljudi, jer vi verujete da to po I dan danas postoje ljudi koji su apsolutno ubeđeni. Ali zapravo u 21. veku najopasniji su likovi poput tih nekih tako najizgled zdravorazumskih tipova poput Jordana Petersona poput tih tako nekih ovaj, tih scientific racism kretina koji su to zaista jako jako lepo razvodnili užasno ga onako kako bi rekao zakulili ga predstavili to kao i onda krenuli da kada dobiju pažnju publike sa tim svojim ono kvazi zdravorazumskim postavkama kreću sa tim najgrđim ovaj rasističkim I ostalim seksističkim glupostima koje onda kao ljudi kao pa da pa kao znaš ako je ovo bio ako je u pravu za A sigurno je u pravu I za B Da. I te njegove idiotske teorije ovaj, koje se direktno nastavljaju na Gobina I ostalo. Kljuna s tim merilom u rukama što merilo ljudi na glavu. Nije tako, ovo je kao, znaš, ovo je krene se sa kao veći kriminalitet in black communities, pa to je zato što oni nemaju odnos prema, znaš, oni kao ne razumeju koncept vlasništva, oni uništavaju svoje. Znaš, kad slušaš to, to neko najdebilnije predavanje gospodina Jordana Petersona, to je boli mozak, ono, ali kako ljudi to puše, to je potpuno neverovatno. Znači, što svako voli da bude žrtva. Oni izađe I priča, Romi su kod nas objasni belom heteroseksualnom muškarcu da je njemu najteže na svetu. I muškarac beli to popuši I kaže, šta nam rade? Ali bukvalno šta nam rade crnci koji nemaju da jedu? Neverovatno je. da. Neverovatno koliko nam prete. 1862. Gustav Klimt, austrijski slikar, predstavnik simbolizma, ja sam pročito slobizma, jer ne mogu da izađem iz 90-ih, jedan od osnivača Bečke secesije, secekesije. Da, to ne znam, znate, Gveć je nekad bio deo Češke, ali onda što klimtio secesionizam I pripojio ga Austriji. Pa onda Gertruda Bela, engleska secesijica. E, na rođenje Emmeline Pankhurst, ona je američka sufražetkinja, jedna od, što se kaže, protofeministkinja, žena koja je zapravo prva zahtevala pravo glasa za žene, što je u ono vreme bio najjači feminizam koji možete zamisliti. 1868. Rekao si. Mm-hmm, ali... Truda bi onda Abbas drugi
Hil mi treći egipatski kedi. Si rekao za Buenaventuru Durutija, španskog revolucionara. Čekaj, do Durutija imam još i Aba za drugog i Si Svang Vong Laoš. Laoški kralj. Ne. 1889. Ne. Rođen Ante Pavelić. Ne, na današnji dan je rođen Ante Pavelić. E vidim kako piše na ovom na hrvatskom sajtu. Fašistički političar, osnivač ustaškog pokreta, poglavnik NDH i ratni zločinac. No, naravno, sve što je tačno. Tačka. Tačka. Tačno. Sve rečno, sve A znači da sam da misli da je opisao lik koji je pisao srpsku Wikipediju o lešivim hladnjačama. Hrvatski advokat i iz, majstor od odbrana krivičnog prava, vršilac dužnosti šefa nezavisne države Hrvatske u periodu drugog svjetskog rata i antikomunist, antikomunistički aktivist i katolički entuzijast. Da. Tako bi marš u pičku materiju. 96. Buenaventura Duruti, vođe, legendarni vođe Seneteove milicije i vrlo rano u ovom drugom, u Španskom građanskom ratu, pogledam mlađu, ovo je baš nevjerovatno da se desilo, sam sinoć gledao najcarski kretenski film u posljednjih. A to? Zove se Malnacidos, spaja moje dve velike ljubavi, a to su Španski građanski rat i zombiji. Znači, obožavajući koliko je dobro. Jako, kao strip. Kao dobar. Ja, grupa jedan frankistički kapetan i njegov vozač upadaju u teritoriju, upadaju u zarobljeništvo grupe republikanske neke milicije koje su komunisti i anarhisti, a međutim frankisti u toj zoni gdje se to dešava zajedno sa nacistima iz SS-a su bacili gaz koji oživljava mrtvace. Genijalno. Znači, onako, tribute tu. Znaš kako je dobar film? Znači, Wolfenstein, ja? Evo, krediš zombi sa... Wolfenstein, Romero, Hess Franco. Onda dosta i oni, znači, znaš kakvi tributi? Pa, Malnacidos, Valley of the Dead. Aha, ali kad ga tražit ću ga sa... Sa Valley of the Dead na Netflixu. I ja sam potpuno oduševljen kretenizmom tog filma. Super je zabavan. Jako dobro su političke poruke, isto dobre. I sviđa mi se što je onako... Film je totalno na mojim pozicijama. To mi se dopada jer je prikazano kako ovi, kako se zove, kako su ono, anarhisti do ono, tamo čisto srca, a on je neki komesar iz ono kog je partija lojalna Moskvi namestila, taj otprilike ono... Isto, kovno teško. Da, neki pokoj. Prikazano je izdaj revolucija strane komunista u Španiji, kako su oni se komunisti, staljinisti, okrenuli protiv ovih, kako se trockista i anarhista. I to je prikazano kroz zombije. Jako, ima pametnu dimenziju film, iako je potpuno bezuman. Odlično. 1910. rođen William Hanna, koji je ulepšao naše detinjstvo zajedno sa Barberom. Josephom Barberom. Tako je, na njihov čuveni studio Hanna Barbera. Jeste. Mnoge crtene filmove smo gledali. Uvijek su bili druga liga za Warner Brothers. Jesu, mnogo loši, ali smo ih gledali. Ali dragi. Dragi, da. Isak Bečević Singer, američki. Vitis Koja je, recimo, njihov, ako ne znam. Jeste. Pa zatim... Znaš kako se zove Vitis Koja na engleskom? Ne. Touché Turtle, da. 1904. rođen Isak Bešovi Singer, pisac poreklom poljski, jevrej, američki. Gerald Ford. Američki političar. Gerald Ford, to nije pravo ime. On je Leslie Lynch King. Pa naravno. Hvala moguće. Čekaj, to je taj. Ja sam mislio da je on Gerald Rudolf Ford. Ha, nego šta uzeti čovjek bolje ime? Pa ja sam, moje mi nije pravo ime Mladen Vardarević, ja sam uzeti što ko zvuči. Da, i Ronald Mahatma Reagan. Rođen. Kao. 1918. rođen Ingmar Bergman. Ingmar Bergman, čovjek ovca. Švedski reditelj. Znaš Ingmar Bergman? Kako neću znati. Švedski reditelj, producent i scenarista. Jeste. Jednostavno, verovatno si gledao Ingmarsko-Bergmanski marš. Ingmarski marš. Kako neću gledati. Ingmarski marš, glavni Greta Garbo. Jeste. 1919. Lino Ventura. 1930. Dragoljub Mićunović. Mićun, bok te jeba. Dragolj Mićunović i živ zdravlje. Jeste. Mićun, nek živi još 100 godina. Neka živi. Baba Mićun, nek živi još 100 godina. Da li si vidio možda, ja sam čokačio link za Bora Čorba najavljio svoj koncert na krovu promenade. Ne. Znaš ti kako to boli, mlađo. Ne da boli, a ispod komentar, a si vidio komentar? Boro. Čekaj, ja ti moram. A ko je metod Boro kralj? Ovo će morat. Prodao si, ja nije ovaj. Narod, ja su svi komentari su pljuvanje Bore, apsolutno svi jedno. Ali čekaj, onda, više nije Bora majstor. A onda komentar od rokerke Artemise. Dok li više omatorile dede, hoću nove lepe rokere. Na šta je postavljač posta odgovara? To su naši najstariji rokeri, imaju poštovanja. Na šta ona njemu odgovara? Ne moram da poštujem ljude što su spremni za sanduk. Da ne umre kad peva, samo što mu vilice ne ispadne.
Ona hoće Vladu Garijevca ja da je zapela. Ja čitam ovo i mislim na Zolija, kako mu srce ono... Zato Zoli odgovara. Nancy Olsen, američka glumica 1928. Jane Lynch, američka glumica, spisateljica, pevačica, te komičarka, 60. Pa Matthew Fox, američka 42. je Francisco Javier Madariaga Solana. Mm-hmm. Javier Solana, kako je išlo jedan od najneomiljenijih ljudi na ovim prostorima, generalni sekretar NATO u vreme bombardovanja. Hrvoje Hitrec, 43. scenarist I književnik. Pa onda... Hrvoje Hitrec je pisao Smogovce, ali jesu? Među ovo scenariju. Scenariju, da. Mislim, zar nije sam Smogovce stvari adaptirao? Ili on baš, on je, ili on autor skroz ili, ili samo adaptirao? Mislim da je autor skroz. Ili adaptirao ne, neke, neke romane. Mm. Zašto ne? Zaboravili smo Hrvoje Hitrec, 43. Baš me čudi da na srpskoj Wikipediji nema Hrvoje Hitreca. Mm. Verica Bareć, 55. pokojna, nažalost. Nažalost, da. Dragan Despot, 56. glumac. Mm-hmm. Onda imamo Jaroslav Sakala, češki skijaš skakač 69. godište. Viktorija Vojvodkinja od Vester Gotlanda. Oh my God. Švedska prestolonaslednica. Danas je dan Mati Hautamaki, finski skijaš skakač 81. Pa Jelena Lolović, mm-hmm. alpska skijašica. Ništa nemam. A umrli? Samir Handanović, slovenački fudbalski golman, eto. Ne. Umro ja na današnji dan je bio. Filip drugi avgust, Ernst Gidon von Laudon, austrijski feldmaršal, pa Svetogorac, pa Nakir, pa Billy Kid umre danas. Billy Kid, zna, Henry McCarthy, američki kriminalac, odmeti kako u njegu sliku mrzim. Odvrtanje, da. Odvrtanje, to slici. Baš ona, baš je lep karaš. Ja bih to izgleda tako, tako su tako izgleda. Ko ono, nekad sam imao klin, kad sam bio klinac, imao sam onaj... Kao protuva. Sve kao neki inbred odvrtni. Ono. Nego si imao strip, forum je izdao Tom Sawyer u stripu. Jesam. Ja sam obožavao to. Da, izgleda, kao, kao, izgleda kao negativci iz tog stripa. Yes, tako nacrtani yes, karikaturom. Yes. Imam ga čak sad, znam ih gde mi se nalazi u kući taj strip. Na naslednoj strani Tom Sawyer I Becky Thatcher. Nije tako dobar uopšte, ali nije dobar. Pa, da su Talić I Thomas. Dobro, lepo je sedi. Talić I Thomas. Jeste, jeste. Volim taj strip, ali nije baš to kažem ti. Krupp, proizvođač oružja, Alfred Krupp, Paul Kruger, burski političar, predsjednik Transvala, pa onda umro Alfons Mučeče, Muha, a Muha. Izvinjamo se na ovoj, tri element breaku. Da. Mehmed Alija Mak Dizdar, most bosanski jezikovski pesnik, umro 71. Morozenko 91. Richard McDonald, koji prodaje kod Knešom u oglasu. Da, Douglas McDonald. Douglas McDonald ne može dođe da radi u McDonald's. Pa potem pravi fljeskavić. I 2016. Peter Esterhazy, mađarski književnik. Svakog prokletog radnog jutra. Još da piješ nešto? Pomogu bi jedan vinjak kako ima. Pa želim. Alarm sa mlađom I Daškom. Alarm. 8:19 minuta. Evo nas u klasičnom momentu za pogledati vremenske prilike. Ali će Daško glasom Eve Razde nam pročita šta se rešava putem SMS poruka. Kaže, kakvi su ovo stereo MCs? Li... Ovo su Stone Roses. Hoće li čovjek izvojiti pogled on svoje anđele ili je za to delo Đila skriv? Pogledaj on svoje anđele, pošto će stati u govno kad bude dolazio u ovu... Mi u stvari zbog vas ne znamo šta se dešava od 15.7. do 15.8. Morate to sanirati. Daško iz plastične pevaljke prelazi u azijske mame fazu. Želim vam lijep raspust I da nam se vratite smeži odvorni Sale. Hvala Sale. Hvala. Pisao je Smogovce, on ih izmislio. Sala hvala, on je izmislio Smogovce, naravno. Da. Kako se nikad niste dotakli Bermana u koketiranju s nacizmom, ja to ne znam ništa, zaista prvi put začinam za to. Ali ćemo čitati. Ja sam mislio da, da Daško nije pravo ime, nego ga je Daško uzeo kao umetničko da bude smešnije. pa onda kaže... vis-a-vis Srebrenica u školama jebi ga, živimo u Srbiji već 10 godina I zato što ne krijem da sam bio u armiji BiH svako malo me neko od kolega pita šta ja mislim o Srebrenici reakcija je sljedeća izgube interesovanje nakon dve rečenice prekinu me na reč genocid I pitaju pa zar nije Oluja genocid onda da odmah ne vrlo ih jako zanima šta ti misliš o tome kažem vam, ti kažeš već pogledaj, ja idu, on će ti reći ono, a nisi gledao Danu iz Jasenovca znači ne redi tako je, razumiješ, jednostavno ne možemo a sako bi bilo super samo da pogledaju mislim, jako je važno da što više ljudi u Srbiji pogledaju film vi
koje slušate ste vjerojatno gledali. Tako da se zahvalim onom koji preporučuje Ljubicu Vraneš za Instagram. Da, evo, svi se zahvaljujem. Jao, ljudi moji, ovaj, drugari, braći I prijatelji, da vidimo kako nas vrijeme da čekaju. Mm-hmm. E, hvala za novi čaj. Ne, nema problema. Novi čaj, novi čaj. Vidite Dala kako piri u kamilicu. Jo, ljudi. Daško mi u kamilicu piri. Ljudi. Ne, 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 u pećnici ljudi. Peku se krompiri. Idemo da vidimo, ovaj, šta kaže profesor doktor Jugoslav Nikolić, imali ovaj, u aktualnim podacima nešto što se može nazvati ovaj, trenutnom situacijom. Jeste trenutna situacija da je jako lepo, vedra, totalna vedroća. I to je Ilirija vedro, 24 i 24 stepene u Subotici, u Somboru, u Novom Sadu 23, prijatno je u Zrenjaninu 23, a vode ne, za piće vode nema, kao ni u Kikindi, u kojoj Kikindi ima pitanje o ispravnosti 23, znači pitanje ispravnosti čitavog Banata. Ove, ali dobro, aflatoksin. Dobro, Banat jeste neispravan, ali šta sad? Pa ne, mislim, treba vidjeti, ove, provjeriti vodu svuda, ne samo u Zrenjaninu. Banski Karlovac 24, Loznica 19, Mitrovica 20, Valjevo 21, Beograd na prijetnih, Čerliha na prijetnih 23, Šarlija 23, Kragujevac 21, Smederska Palanka 21, Veliko Gradište 21, to pri 20 stepeni je idealno. Kad bi stalno imao 20, ja stalno imam 20, to bi bilo 25. Mm-hmm. Negotim 26, Zlatibor 16. 20 je roko vreme, ako ćemo iskreno. 20 je roko vreme. Roko vreme, možeš malo, ono, 18 je majica I može I nešto na duge rukave preko. To je roko 20 vreme. Je kratka majica. Da, 20 je već kratka majica. To je kratka majica. A 23 su iš Bermude. Mm-hmm. Požega 14, kramada ja kad jednom uđem u Bermude, ja ih ne skidam do oktobra. No, to je moja. Ja, jedino za specijalne prilike sahrane venčanja. Tako, ja ne ulazim dok se ne namačkam, što bi rekao ovaj, nama drag čovjek iz šutke. Čičko Alfonso. Čičko Alfonso. Požega 14, Kraljevo 19, Koponik 14, Kučumlija 16, Kruševac 18, Uprije 19, Niš 17, Leskovac 17, Zaječar 18, Dimitrovgrad 15 I Vranje 16, Vedro kreće skorčio I bit će narednih 10 dana skorčio. Toplotika, da vidimo da li se ovo tvoje tvrdnje ovaj, podržava I profesor dr. Jugoslav Nikolić ili ima neki amandman. Evo ga ovako kaže, subota moguće da će doći do provale oblaka I loših fazona, ali da, upravo si oko 28-29 stepeni. 35 kreće od breza koji dan. Mislim da ćemo... Petak je 35, da, ali to je sutra. Znači, subota naravno 30, će, naravno 28. Sutra, naravno da sutra dok se mi selimo ima da upekne ono... A dobro, ne selimo se March preko sveta. Aj, ne, ma veze, mlađu, kad bolestan čovjek tegli stvari, njemu je teško. Pa dobro, doći drugi ljudi pa će tegliti, ti... Ne. Ti odmori. Ja ću da budem predradnik. Ajde. Budi predradnik. Predratnik. Predratnik. 8 je časova. Radio Daško I Mlađa. Prvi program. 8.27, drugi sad, bla, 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 njeđe politika. Ovo Strokes ili Julian Casablanca sam. Ovo su bili Strokes. Lep provod na odmoru napred želim I Daško Brzinski da ozdravi, kaže Maja, zdrav čovjek. Hvala Maja. Sa čovjek ima 1000 žele, a bolestan samo jednu, da kresne Olivero Zekić. Mi to možemo da kažemo, jer njene moći ovdje ne dopiru. Ovaj, ste pustili nekad samo revolucionalne pesme, recimo za 29. novembar, to bi bila dobra praksa. Mi to ušuškamo u osnovu, ne bude dosadno. Ovaj, meni je Daško komentar da je Banat najbolje podijeljen između Srbije, Rumunije, Mađarske, da ga svi imaju I previše. Kaže, nikad neće biti teritorija kako se iko bori I dalje omiljeni. Kad god mi neko spomene Banat suza mi samo krene od smeha na to. Da su meni 22, ja bi mogu u životu sve, kaže Šeki, taksista Turković. Lepa Ljubica, lepa izgodna, ali taj cecast izgled, nije to cecast izgled, to je drugo nešto. To je ovaj, moram pričati o tome, to je baš dobra tema. Juče šetajući ovim nekim novoizgrađenim kvartom sam porodio još jednu nizu mojih genijalnih teorija I observacija, pa bih je podelio sa vama. Gdje si je porodio? Na beton. E, to mi je važno. Glavom na beton. Pale na beton. Glavom na beton. Alarm. Šta je bilo, brazo? Pa to bolje, pa to... Alarm sa Mlađom I Daškom.
Pixies i ja ću, da, poludeću od ovih stalno mi ljudi šalju na naš Twitter u ovaj onog tebe, onog lažnog tebe što vozi kuće na basu. Jeste jako smešno. Isti ti je. Isti je lik, jebe. Ja se pomislio. Da, da, jako isto. Mislim ja nekog lika koji tako isto me zabunio kao bio sam kad sam ja uradio ono. Da, ovaj baš baš je skroz isti, je. Isti, da. Ovaj ja sam gledao jednu indijsku seriju. 21 dinar, otišao cijene u nebu. Granicu na Tisu, prema Bačkoj Bodljikava žica, javio se banski separatisti. Da kaže nešto kao naturalizovani Norvežani u vezi 4x4, da su prave zimske gume jako važne. Set zimske gume i felni i to da se koristi zimi. Da, mislite kao 4x4, naravno zimske gume. Čuli bre. I to ja, cijel, ja vozim zimske gume cijele sezone. Isto. Maden snow uzmeš. Koliko potreju. Pa koliko potreju, da, pa ono, opet kupiš maden snow. Ma to je drme. Imam, pošto kad sam kupio, čovjek mi dao da. Set guma, stoji mi tamo zapakovan, svaki individualno najlon. Ne treba ti zato što... Treba daću. Ne, ne treba ti zato što ti, ne prelazi, ljudi koji prelazi 10.000 mesečno. Šta mesečno? Ljudi koji prelazi 10-15.000 godišnje, nema potrebe da imaju bolje ti šalju to gume. Nego lažnog Daška koji se slikao s Marinikom. A znači, da. A lažni Daška, ja kao, mislim, to je, to, to slep čovjek teo da napravi, ili, ali te čovjek ni malo da liči na mene. A da, sad njih boli Đoka. Vojkove i ja smo sto put više ličimo. Ono. Da, ali njima je to važno ono, da, da, ali, da stave, da te povežu sa... Kuda me sramota se slika s Marinikom. Kako upusti, ono, pa svako, svaki dan slikava. Pa svako bi bio sretan da slika s Marinikom. Kaže, napuštate nas kad je najteže. Ste čuli da su raskinuli Dalila i Car posle raskida Vojaži i Beskvica, ovo je potpuno dotuklo. Jeste, uvek odlazimo pizde, uvek se izlačimo. Kad je najteže. Možda, na što ćemo sutra mlađi ja napravimo za zadnji, u sutra drugi sat naslove iz budućnosti ćemo da izmišljamo. Šta će biti kad se vratimo? Tako je. Šta se sve desilo umeđu vremenu? No, uglavnom će sve se zasnivati na letećim automobilima u vazduh. Pa, mi se vraćamo 1. septembra 2022. A ne, ne, dosta stvari će se promeniti. A, dosta misliš dobro. Znaš, kad odeš na more, pa misliš kad se vratio, kada se mnogo stvari promenio, ono tom bilo ljudima ne ljudi dana. Znam, je, super, kao jedna stvar, tako baš desi kad nisi tu, tipa neki novi grafit nastane, ili, ili se slomi krupa. Bro, ali se ne znaš, desi, da. Ali za tebe to je epoha. Naravno, kao što... Ili vam unište sklonište. Koje ste pravili baš taj da, dan. Da, da, šta je bilo ovde koje, koje nema više nešto. Čongor otkrio svima sklonište, koje je bilo samo tvoje njegov. Nema više Azrića, to je bilo neki hir, kako smo čuvali u kvartu. Koja neka žena ga odvela na vikindicu, kao je, super. Da. Tako neke super stvari. Nego, o, ja si juče, čekaj malo zbog magičnog čaja. No, samo uzmi čaja. Nego ćemo... Još što je dobro, nego sam juče, u prolazeći tamo, on je kvart gdje je nama bio prvi samostalni studio, da se sjećaš? Tako, Dimitrija... Ne, Dimitrija, ne, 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 na prvi samostalni studio, naš... tamo onaj Krajić Marka i... Kod Brankine mame. Da, da, preko puta Bakamikija. Ovaj, ugao... Ovo gledaš Bobane mi te balije. Ugao Salvadora Allende i ovi, kako se zove, i Krajić Marka. Aha. Kako se to zvalo kad sam bio klinic. Se tu iza, odatle pa do moje škole, Kosta Triković, dušte, tu je porušeno su sve one kuće, one trčare, one stare. Da, da, tu, se sad, neka zgrada. Ne, to je zagrađeno, to je gotovo. Tu su ogromne zgrade, tu su čak i neke osmospratnici, tako, ovaj, ali to je Banatić. Gledajući da bi to je pravi Banatić. Što misliš to je baš Banatić? To pa ne baš Banatić, što nisi rekao moj misli, kraj. Kad se misli Banatić, to na to. Što ne kaže grad i kraj? Rotkvarija, Rotkvarija, Rotkvarija. Kaže kraj u kom sam odrastao. Materiju u ovoj jednoj zgradi je otvoren bifer Rotkvarija naša kuća, koja se možemo da izlazimo tamo u Rotkvarija. A pored toga se video, izvinite, zjeba se, pored toga se video ovaj udruženje građana srpski krajevi koji prodaje majice sa Žarkom Luševićem kako ubija Ljubu Tadića i piše o srpski krajevi, organizacija za negovanje srpstva, kulture i krajeva. Mislim, ne možeš da veriš, boli mozak. Čovjek sebi radi kao bolest. Da, treba se zove srpski okrajci. Srpski okrajci, da, da, da. Patraljci srpski. I sad gledam sam te kvarti i pomislim kao, e, kao, Srpska napredna stranka je na vlasti već 10 godina. Kako to jako puno, mislim, Milošić isto bi realno, mislim, kao, bio malo, bio 12, 13 godina na vlasti, ali je efektivno 10, od kao tipa, od prvi put kad smo ga zaista svojom voljom birali, birali smo ga 90 i 7 i do 2000, kažem 10 godina, toliko sada, toliko su sada na vlasti na prednjaci. Za 10 godina, 10 godina u 21. veku nije isto koji 10 godina krajem 20. veka, sad je sve mnogo brže, može više da se zasere za 10 godina i veći utjecaj na društvo da se izvrši. Oni su mlađi razmisli za to, oni ne da su stvorili svoju klasu, oni su skoro stvorili svoju rasu ljudi. Jebeš mi sve. Znači, na prednjake možeš vizualno da... Rasa, nego ja ne znam, kasta, mlađu. Kasta, naravno. A, na, mlađu, to je otišlo korak dalje, jer oni se trude da izgledaju isto. Ali nije da. Imaju, mlađu, oni imaju bre svoj izgled, jebote. Oni ne. Su, znači, to je ono... vladajuće kasta, ali ne na prednjaci, na prednjaci njihovo biračko telo. Baš na prednjaci. I razradio sam teoriju do jaja, slušaj. Nije dobro, znači, ali... Znači, ta njihova... Njih, znači, naprednjačka rasa koja se formirala ima svoje klase.
I sad imaš naprednjake prvog, drugog I šestog reda. Ne, imaš, imaš naprednjake prvog reda, imaš i sve druge. Ne, imaš I sivu zonu između. Sad ću ti objasnim. Znači ti ljudi iz gipsanih stanova I ti iz galens gipsanih stanova, to je srednja klasa naprednjačka. Znači to su ljudi koji su sa kreditima iz javnih preduzeća uspeli da kupe gipsane stanove u ovim, kako se zove, u galens zgradama. Pa znam, da, ali ti već imaju jedan stan. To su ne, oni žive to. Znači, u to spadaju I ti ljudi, znači nekako, I ljudi čak I recimo studenti iz unutrašnjosti kojima oni iznajemljuju stanove postaju ta naprednjačka srednja klasa. Ne postaju. O, postaju. Onda, apsolutno. I onda kada vidiš, I onda, znači, oni svi izgledaju isto. I onda, ne, to, ti, to, oni, žive oni, žive, to oni žive u They live naočare nam trebaju. Da. Da ih, što je najbolje, ne trebaju nam. Ja imam, mislim, prirodno sočivo gde mogu da ih prepoznam. To su vozači Škode. To su, ovaj, kako se zove, Škode je njihovo vozilo. Prestani da osuđuješ koji vozači Škode. Škode je njihovo vozilo. Znači, nije to. Škode je naprednjačko vozilo. To su generali, Škode je superb je naprednjačko vozilo. Nemoj mi Oktaviju, ne deli mi Oktaviju. Ovo je Oktavija. Auto Čačka, znači, klijent je Auto Čačka. Da, da. Klijent je Auto Čačka, da ti govorimo jednom, znači, imaš sad tu... Fabio Oktavija nije. Imaš najvišu, a dobro, nije ni Felicija, nije ona Škoda, kad sam bio klijent, znaš na koju mislim, jebate, ono, na Škodu koju sad uvozi. Ja zadnjih volim 5 godina. Tu, meni to super. Volim volim je I ja, ali to je ne umanjuje činjenicu da je to naprednjačko vehicle of choice. Jeste, naprednjačko. I znači, ovaj, imaš tu upravljačku, te neke, znači, naprednjak ti je I onaj ko ti je šef na poslu I ti sam si naprednjak u tom javnom preduzeću I vi imate određeni način života. Znači, oni izgledaju, oni se oblače svi na ružu. Znači, to su ljudi koji... To su ljudi iz reklame za pivo, ono. Neverovatno. Kako se ne? Formirali su svoju gotovo parasu. To su koji ne slušaju muziku, ali ništa, imaju, da, ali, da, da. Ali imaju CD, one, tako je, tako one sa šest CD. Tako, tako je, tako je. Pa znam, ali to... Da, to, to, su, to, su, radikali 2.0. To su ljudske društvo, to je forma bez suštine. To su tako neke te, ono, fasade ljudske, isto koji njihove, isto koji objekti u kojima žive, to su ti gipsani kokošinci u kojima oni kupuju ono kao stvari na kredit koji izgledaju kao nešto, to je zapravo bofal kvaliteta, to je naprednjašte, to ti je srednji stalež naprednjačke rase. Viši stalež naprednjačke rase su ti kokainđije, pečenjarđije I ti kao likovi koji su blizu međunarodnih biznis dilova. Znači kada međunarodni poslovni konglomerat dođe u Srbiju, izvinjam se, kada međunarodni neki poslovni konglomerat dođe u Srbiju, on pregovara sa pečenjarom ovdje, sa lokalnim kabadahijom. To je vrh ove, kako se zove, te klase. Sad na samom vrhu su ti ovi kreativni industrijalci, Brnabićkin brat, ta vrsta ljudi. Mislim da to samo drugi Siniša krak. Mali, samo drugi krak. Ovaj brat Dritana Abazovića, znači ne veze što je ovaj Crnogorac, ali kažem ti, to je ta vrsta ljudi, to je isto naprednjačka rasa. Ba jeste, ali oni su malo viši stalež. I onda, da, kažem, rasa se deli na klase. Da. Oni su, po svemu, kažem ti, po tome što ih možeš na oko prepoznati. Oni će otići na bolje destinacije, iako neće istraživati više o tome gde su, ali će biti prisutni. Naravno, ovi su jedni babići, to su babići. Tako što su babići, imaju para za više, kupit će kvalitetniju garderobu. Zbog više naprednjačke klase će se uskoro napraviti, imaće svoje specijalne pešačke prelaze, zakone za sebe, razumeš, to su ovi kao ljudi za koje ne važe nikakvi zakoni I idu ka tome da se to I formalizuje. E, onda će ova srednja I niža naprednjačka klasa I naprednjačka fukarata, ono ti tipa budale koje glasaju za naprednjake protivno svojim interesima, to su ono koje jednostavno ono jebige ljudi slabije inteligencije I svega ostalog, to su ovi, oni svi zajedno tvore tu jednu... To je srpski inat, ekipa, onda ideš ove srednje sitno sobstvenike I na vrhu imaš ove baš gadove. E sad, najveća je ta siva zona sitno sobstvenika, to su ti šupci, razumeš ono. E, kada budu imali te svoje pešačke prelaze, svoje šaltere za nečekaju, svoje sve, kad im se I formalizuo za jedno 5, 6, 10 godina, onda će od toga što vrh naprednjačke rase bude dobio, će profitirati I ovi sitno sobstvenici, znaš, tako ti, mladi SNS bračni parovi, u to uključuje sve, I pandurski, I mladi pandur sa svojom ženom koja radi na šalteru u informatici, I kako se zove, znači, apsolutno cijela ta jedna, ono... Struktura. Što je najgore, znaš, u ovom Carpenterom filmu, ono kao, we sleep, they live, a ovi su pozvano, they sleep, they live. nekako uopšte nemaš ničemu da im zavidiš, znači, to je bukvalo kao neka vrsta kazne. Ali nije, ne mislim, znaš, u odnosu na njih, taj broj ljudi, mislim, tolikih,
Pa pazi, njih ima oko milion u Srbiji. Da, ali nisu oni, mislim, samo... Sedmina stanovništva i možeš da ih prepoznaš. Kako ti kažem, nije to, nije samo to karakteristika naprednjaštine. Oni su postali pre naprednjaka, takvi ljudi. Kažem, ovo je sad zaokruženo. A ne razumiješ što ti kažem, takvi ljudi isti koji ništa. Nije naprednjačka rasa nastala nišće. Životarenje. Naprednjačka rasa nije nastala nišće. Ona se naslanja na mnoge tradicije. Ali se sada zaokružila kao nekakav, da kažem, sociološki subjekt, razumeš? I najluđe što, ja kažem kao naš kao rasa koja se stoji iz klasera, oni se bukvalno trude, imaju svoj vizualni identitet, da, to kažem da, rasa, da, da, da. Možeš ih na oko prepoznati, to je isto kvazi naučno kao I rasa u ovom biološkom smislu. Da, lupeta, Daško, znate. Ne, jeste kvazi naučno, ali razumeš šta mislim, mislim rasa iako naučno pobijena I dalje ostaje kao socijalni pojam, razumeš, tako su I ovi socijalni pojam. I bukvalno kad ih, naš, to ti kažem, kada vidiš to I to vozilo parkirano ispred I takve takve kad vidiš ljude koji znači znaš da su to ono kao znaš da je to taj da to je neka ono to je gips to I iz svega gips, toga stoji gips da forma ono kao zadovoljavanje forme bez zušture da su unutra prazno Dragi slušalci, javljamo se prvi puta sa malo boljom kvalitetom I snagom zahvaljujući našem upornom istraživačkom radu Naš studij je u mogućnosti da svakog dana imitira program sve jače I jače kao I kvalitetnije. Dragi slušalci, mi ćemo I nadalje raditi na usavršavanju naših studija. Alarm svakog radnog jutra od 7 do 10. Od 7 do 10. Samo ću da kažem što je štetno što na ovakav festival nisu zavijeli Ipsete I Jašvara. Što jeste, što jeste realno, mislim, ako znaš kako yes. bi festival bio jači, da su tu Ivče I jači. Srpski kraj, the end is near, pozdravljam udruženje za okončanje patnje. Mlađo pazi se, dobar SUV sa 4-4 pogonom, ne može biti jeftino, ovo su velike reče, velika mudrost. Znam, ljudi, ovo mudrost, sve ovo što mi mlađo, govorite. Mlađo, mudrost u automobilima koji sam ti I ja mogao dati. Ljudi, sve, vidite, ovo sve što vi sad kažete, slušaj, sve mi je jasno. Znači, meni treba... Meni treba samo dobar kontakt za jeftin, jako dobar auto. Da, sve što želi u ovom, a I svakom. A sve ove ostale stvari ja tačno znam. I ne platiš na mozu, platit ćeš na Ćupri. I Delji rađan dok je zec u šumi. I skupo ovo, jeftino ovo. I nema jeftinog ono. I nisam dovoljno boga da bi kupo skupo. I nema besplatnog ručka. I nema besplatnog ručka. Kod mene sve je belo, zima je. I tako dalje, znamo sve. Ali hvala. Slušaj ovo. Onaj šalter u ideji koji ti ne radiš, on zvanično ni ne radi popodne. Rešeno ti je misterija. Kakav idiotizam. Ima kraće radno vrijeme od ostatka objekta. A zašto? A jeste glupo, kažu ljudi, ali da znaš da je zapravo tako. Što ste to napravili? Oni? Šta, koji je smisao? Verovatno ima, ovaj, kako se zove, verovatno ima prepodne ovaj... Ne razumem, da li zašto ne stoji neko sve vrijeme tu I prodaje. Ima to, inače. Mislim, trafika, pa hiljadu ljudi bi kupilo. Ja bio klinac, ljudi dolaze kupe cigarete u prodaju. Ja kad sam bio klinac, mesara I piljera deo u kokri nisu radile ceo dan. Isto, samo su zavesu preko I popodne ne radi. Da. Znaš, bilo je to, nije to baš tako. Tako da ovo ti je taj fazon. Pa znam ali trafika je... Samo mesara spusti zavesu, znam, ali ovo je zadnjih 5 sati. Tako je, ovo je trafika, da, ali mislim, trebalo bi da radi. Pa možda su procenili da im ne treba, ne kad babe već iskupe sa ovim forme šta će više. Tamo mi posla da neko pošalje Johnny Sinsa kako pamparči dve milfari da kažu isti Daško. Mm-hmm. Ne znam kako izgleda Johnny Sins. Moram priznati za ostatku sa male talents u posljednjih nekoliko godina. Mlađo, ako budeš kupio Škodu, ispremještat ću ti ona slova da nazad piše Daško. Ljudi, ne radi se više o marki automobila, radi se o kilometraži i o godištu. Znači, odustao sam, jadan sam I bedan. Znači, kad ja ne mogu da kupim Honda Element zato što mi se kurči, jer mi je to sve skupo, jer ne može da nas se nađe šofer šabne, ne može. Kad ne može šofer... Jeti jebote, Jeti je super auto. Jeti je odličan auto. Imaš za 5-6 ja kupiš jako dobar. Nema za 5-6 dobar. Nema dobar. Dobar je do 11.000. Poskupili su automobili. A je, vi ga dale. Sad mi ti kažeš, čovjek iz onom januara meseca mi se javlja koji je tražio automobil. Ne me zebavati. Iz januara meseca, nego je imaš dobrih I dalje u Nemačkoj sa sve uvozom I carom ti se dalje jako isplati. Da. Isplati se. A ima mi čovjeka koji će doneti. To je druga priča. Tako ako imaš čovjeka koji zna da ima jeti je odličan. A zato I kažem. Jeti je odličan. Tužan sam kad vidim koliko su ljudi, odlično je biti auto baš isto. Tužan sam kad vidim koliko su ljudi koji kupe stanove u Aveni I Park srećni. Ali grešiš u strukturi velik broj njih su IT menadžba. Ne, ljudi, naravno... kako se zove, ima ti, ja govorim baš konkretno, kada znaš da su naprednjaci, moraju, razlike između potrebnog I dovoljnog uzroka. Super je kako Daško sve zna, nije daleko od istine, ali uprostio pa sam saznao da smo ja još bar desetak ljudi za koje znam
da slušaju Daško i Mlađu, a žive tu srednja klasa naprednjaka. By the way, vozim i Škodu. Daško ipak sve zna. Kažem vam, logika za treći razred gimnazije je potreban i dovoljan uslov. Znači, mora da se, da se poklope dve stvari da bi nešto bilo kako jeste. Znači, nisu svi ljudi koji voze Škodu naprednjaci, ali uglavnom svi naprednjaci iste ekipe voze Škodu. Nije svaki... Nemojte, ljudi, slušajte. Nije svaki punk rock... Ljudi, ja moram nešto da vam kažem. Nije svaki rock punk, ali je svaki punk rock. Ljudi, moram nešto da vam kažem. Nemojte se vređati kad vas Daško uvredi, on svakog uvredi bar jednom u toku dana. Tako da, ako mi ja zapravo nikog ne uvredim... Osjećajte se... Ja zapravo nikog ne uvredim, osim ono koga treba, samo vi počinite logičku grešku. Da, nemojte se, ne kažem vam, jako je važno da prihvatite da ćete biti uvređeni. I to je pravo ime svako od vas. Mlađe da kupi Reliant Robin. Ja znaš što je Reliant Robin? Ju, kako ne znam. Znam. Prelep je. Volio bi. Jel to više ne postoji tako to, taj komplet? Vjerovatno ne. Vjerovatno ta firma ne. Ali kad ćete pustiti Turnstile? Koliko ja prezirem taj band. Znači, to je sad nešto su svi polozili. Turnstile? Pa pustili smo. Ja mislim da čak i jesmo pustili. Da nisam, mislim da imao, da li je Boki da načala ima na listi Turnstile ili ne. Meni on idu na ovom sad ću tu kucam, garantim. Ajde, nemoj da pustiš to. Pa neću pustiti, ali evo. Znači, toliko mi idu na živce. Znači, ja ne znam, što je najgore, I cannot... A Deni smo Big Smile, pa to smo slišali. I cannot put my finger on it, ali mi toliko idu na živce. Što više saznajemo njima, što ih više gledam, to mi više idu na živce. A bukvalno 95% ljudi s kojima se družim su odlepili na njih. Kao, što ti tu ne valja? Ja kao... Mi smo ovo slušali. Osjećam se isto, kao kad sam jednom čoveku koji ne... Osjećam se i... Da, zato nismo puštali. Jedna je... To jeste neki hardcore punk melodični držaj, ali meni to toliko nekako... Kao da ih je neko sklopio od Lego kocaka, su mi razumiješ. Nešto mi je užasno lažno u vezi njih. I ne mogu da, stvarno nemam racionalan razlog, ali ako budem dovoljno dugo razmišljao tamo i gledao, sigurno ću naći tačno šta me nervira. Big Smile traje 1.29, a Blue by You traje 1.18, tako da nećemo ih slušati. Nikad slušati. Nećemo ih slušati. Čisto malo, samo da čujemo za sekund kako zvuči pred svima. Ajde, ko će vaspitava dva deteta? Kao neki Ignite je na granici veštačkosti. Ignite mi je na granici podnošljivog u tog kao ono plastičnog hardcore iz šablona. Da. A ovi su mi prebacili tu granicu, znači zato mi idem živice. Ja razumijem da sam mator, ali jebi ga, šta da radim? Mator sam pa šta, ako sam mator sam pa šta? Kaže, vozih Nivu i servis mi je bio na 6 mjeseci, ali sam ga vozio kod terenca, kroz parkove, po planinama. Parkirao sam ga u Dunav, Savu, Zrmanju, Drinu. Imao sam para da platim da se menjaju spone, karburatori, pumpe za gorivo ulje. Gas u kolima mi je trajao 3 godine. Sve se zdrndalo u kolima, osim Kenwoodovog kasetofona. Tragični ispovest Nive isto. Joj, ne znam, dobro, mene ta Niva tako privlači. Tako sad, čak sam našao jednu sa servovo volanom original, 50.000 kilometraža čovjek prodaje. Mislim, ima interesantnih stvari, ali nema se vremena i jednostavno čovjek pokušava da objedini sve u jedan auto, a to je dosta teško. Kad pokušaš da objediniš automobil koji ćete popet i na planinu i po blato, a da istovremeno bude i cool za odlazak recimo jednom godišnje i na more, onda taj posao traje jako dugo. Znaš. Onda naiđeš na Mazdu CX-7 ili već kako se zove. Ona ti zagreje srce. Ona ti zagreje srce, a onda kad kreneš da računaš koliko moraš da platiš da bi došla, onda ipak kažeš imaš facu za Škodu. Ko je poslao prepametnu poruku, ljubim ga u dupe? Turnstile je za hardcore ono što su Booze and Glory za punk. Tako je. Nešto veštački u vezi. Ne mogu da se jednostavno nekako mi je jako to. Kao da su kupljeni u Ikea i sastavljeni. Na takvi su mi ono. Hoćemo Kill Your Idols ili Career Suicide, šta kurac tam stavio. Kaže, tako se moj suprug kada smo se upoznali, sa još jednim parom na moru, koji je bio skroz ok, ubio se mozgajući šta ga tačno nervira kod njih i onda je zaključio, pretiho govore. Jo, jako redko se desi da ja sam, se zalomi da pored toga tebe budu baš neki super ljudi. Meni se neki baba i deda predobri bili. Znaš kako su... I onda vidiš njegov crni uniform kako noću. Ne, uopšte ništa, nisu, imao sam jednu sreću. Znaš, obično bude ono kao, ej, da li ste za druženje? Ono, ne, došli smo da se ne družimo ni sa kim i ništa, ono, nećemo i onda se, znaš, a ovo ćeš budeš fin. Ove, ne bi da na šta se ispaneš kreten. Ali jedin pa mi... Nikad su dva swingeri. Nikad su dva swingeri. Na kraju se dedi
pripišalo. A baba zaključila pa preko nije mogao da izađe, bla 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 i onda smo spasli dedu. Spasak piše kod nas. Tako je. Baba zaključila kuću, on nije mogao da uđe unutra, a njemu ono, on kaže ovako ja sam u godinama, izvinjavam se, ja bi morao. Preko, a nije odmah, nego sve izokola. Pa kad znate možda gde je. Za tema torce, možete da je dozovete. On je 7 dana bio ono, mislio na to što mu se desilo. To je kod tih ono baš heavy. Nego mladene, da li ste video juče dodelu frekvencije? On mislim se ono on je hearing. Svečana dodela frekvencija. Ona sa slušavanja ovog elaborata. Ne, ali sam video to dobro. Sam video pokušaj intervjua kratkog sa Željko Mitrićem koji je ono đubre jedno jezivo kad odlazi, pa jeste išli se raspitate ko je. Dobro ga je, mislim da lepo mu postavilo pitanje, naravno on histerično, besno, kontroliše se, znaš, uspeo da se kontroliše. Zato trči do lajne. A vidiš trči da je, do lajne, ono, da mu fali lajna, da se došminka. Da bi je zapucao. Zato što dugo sedeo je tamo, dugo nije mogao se ušminka tamo i sad trči do kola da ušmrče, jebi ga, a za to vrijeme ono mora da bude još krizira, nervozan je, ono nije bude normalno, a ono, a pljuvao bi i grebao bi. Da, čupao bi je za kosu. Prljavo govno. Jeziv je. Ali pored prljavog govna to bi jako dobar i prljavog govna 2 Marić. A kako je bi bio? Odučili da... Kakva ljudska vreća. Vi ste nas toliko kažnjavali, pa se okaže je kiskao, ha, kao eto. Kao toliko ste nas kažnjavali da smo mi se disciplinovali, sad smo kao najkulturniji program u zemlji. I onda kao, jeste, to je tako. Znaš kako im je dobro? Da. Ali najbolji su mi sada igram. Znaš što je odvratni njihov? Oni su odvratni neki. Ja ne znam kako bi to nazvao. Moram neki izraz da smislimo za to. Tipa kada... Svinjarije. Ne, baš pa za posebnu situaciju. Kada recimo, kakva vrsta... Kao imaš državnu instituciju koja je toliko ono, ogrezla u partijsko, znači poput recimo tog REM-a. Ili koja bi još mogla, baš mi je ono, REM je možda najveći primjer, to je kao vladina agencija, državna javna agencija, koja mora da ima privid nekakve kao neutralnosti, tipa da bude kao neki, znaš, da. Da bude neutralan kao uslov. Kao kad ti je mama učiteljica pa te pička, mislim, znaš, ona čemu se ja kevati. Mama ti je profesorica, pa kao nisi bio dobar na času. Te mere nekako od države odmetnute institucije pripojene partiji, to ne čak ni partiji, nego to i zato što kao naš postoji nešto kao opšti izraz od partije. To je naravno lično Vučićevo. Kad kažeš partija, misli se lično Vučićevo. Ali u slučaju REM-a je zanimljivije jer je priroda agencija takva da ne može da bude samo Vučićevo, nego da je više Mitrovićeva, baš direktno. Znaš, i onda tako taj neki, fali na neki izraz za to kad se kao odmetnuta institucija pripojena a i dalje formalno državno. Pa ti razumeš da je Oliver Zekić mi plaćamo? Ti to kapiraš? Toj ženi mi dajemo platu. Ona je dobio platu iz budžeta. Mi kad plaćamo dažbine, mi to ide njoj, da bi nas ona zajebavala. Ali vidiš s kojim oni uživanjem pričaju o tome kako će dalje jebati ljude u mozak. Da vidiš to uživanje, kad ta Oliver Zekić koja ono bukvalno znači kao zla neka veštica iz nekog onog karika, on Cruella de Vil, karika to je. Kao tipa, znaš šta smo za sljedeću sezonu pripremili? Znači gureće kurve petarde u pičku u vrijeme crtanog filma. Znači znaš šta smo spremili? Biće Simo Spasić će da širi čmari sere u kameru proliv, a gledaoci će da šalju SMS da prepoznaju šta je mu u govnetu. To smo vam spremili za sljedeću sezonu. Znaš šta će posle toga da bude? Posle toga će Dragan Jevučićević da ono piše na sliku opozicionara, a gledaoci će da glasaju. A onda razgovor sa svešnikom od pola sata za sve to, da. A onda posle će biti patrijarh Porfirije koji pušta svojih 10 omiljenih folk pesama. Znači oni su bukvalno našom smenom se u facku. Da vidite šta smo, i onda oni izađe ekipa iz ona, ne znam, N1 i Nove S, predstavlja svoj onaj laboratorij, čuti, ne kaže ništa. Oni to predstave, oni isćuti, ova jedna je pohvalila referat, laborat, e onda se vrati lik iz, ne znam, ono, BKTV, BKTV konkuriše ponovo za nacionalnu frekvenciju. A te ideje, znaš, tu mora svako, znaš kako para ima, tu mora svako da dobije osim normalnih ljudi. I sad je varijanta da će oni na kraju izmisliti neke te zbrlj televizije, Pink će biti Pink, ali ove ostale frekvencije, na sledeći će zvati prva BKTV una srpska televizija Košava Happy. Znaš, napravit će tako da apsolutno svi ti govnari dobiju svoj termin za mentalno ono invalidisanje nacije. Svaka svinjarija će dobiti, razumiješ, svaka nacionalno braundžiska priča koja ima bilo kakav taj moment, to će proći, razumiješ, mora ovo proći. Ovo je, taj REM je... Jeste, to... Znaš, ja taj REM zamišljam bukvalno, oni su meni svi kao ono, kao, znaš, oni su svi
kada ceo dan su kod Željka Mitrovića u dnevnoj sobi I šmrču kokain sa bulje Svetlane Ražnatović po ceo dan. Znači kao kao da ništa drugo ne rade. Cijela ta ekipa tih debile, kao znači, na šta ćemo sljedeće da im uradimo? Ajde sljedeće, ono, ne, pa u sljedeće zadruzi da, da obesimo. Ja, to su, to su sljedeće zadruzi. To su sve zle čikamome, razumeš, koji će, ono, naš, koji, ko, to, to je ta ekipa, razumeš, iz, iz, ono, likova koji će, koji tačno znaju najgovnarski način da nešto urade I da proizvedu ono da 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 razjebu sve što može bude lepo I da ono normalno znači to ekipa kao de najviše znaju da udare de naj sečenje pikova bilo čega dobro što se kaže ovo je gore ovo nije samo sečenje pikova oni su pikovi su podsekli davno mi bi se bre sada mlađu pa mi bi umrli treći da nam daju neku prosečnu televiziju sada naše koju prosečnu televiziju naše privatne frekvencije nacionalne frekvencije TV prisajedinjenje, to njima treba, razumeš, za novi sad im treba. Orbanova televizija konkuriše za rad u Srbiji na nacionalnoj frekvenciji, bukvalno ono, znači televizija Delvide, ono, televizija jebene pred Trijanonske Mađarske će nam ići ovde. Pa jebem vam majku Četničku da se tako ono bori za Srbiju. Stvarno mi niste jasni, znači ovo, imamo Hortijevsku četničku koaliciju u Vojvodini. Pa, ovo bo, boli da ne možeš da veruješ više. Stvarno će još ono na kraju da budeš u fazonu onako, pa šta je ovo, ono bizarro world, u kom će ono levičari da se bore protiv, ono, nemam pojma, urbanizacije Vojvodine pod patronatom Vučića. Neka, ne znam kako se zovete, Dunav televizija, nemam pojma. Ali ono, ovo što ne radi, kažem ti, ja bih bio srećen da mi imamo tu neku, ono, biramo pet mediokritetskih televizija, pa kada je to ovaj najmediokritetski? To? Mm-hmm. Ovo su, mislim, te naše privatne frekvencije su ludački, ekstremistički program za, za neke bizarne YouTube kanale. Jebote. To, pa to što se prikazuje... Treba je žrtva, razumeš, to nam treba. Četiri ko... slova žrtva. Pa da, što bi rekao Kristijan Glubić. Mlađo, to što se prikazuje na Pinku, to kad uradiš na YouTube-u skinuti video, jebote. Yeah. A ti kapiraš to? A kapiraš ti kad to kad bi prikazivao? To je porno pravoslavlje. Znam da je porno pravoslavlje, pitao mi kokainsko porno pravoslavlje, sad već, sad već ozbiljno, ja stvarno mlađo, ovo sad zvuči kao teorija zavere, ali ozbiljno mislim da ljudi koji spremaju narednu generaciju motača kablova pelenama imaju zahtev od tih ljudi da spuste kolektivnu inteligenciju. A stvarno to mislim. 100%. Jer ovo drugo nema. Pa kako ćeš drugačije prihvatiti da budeš ono Ovo jednostavno, robot. Ne, ali ovo stvarno kao tipa Željko Mitrović koji smišlja kako, kako sledeće da nas ono de, od, od ljudi, evo. 9 je časova. Radio Daško I Mlađa. Prvi program. 9 sati 9 minuta ulazimo u treći sat koji je naš sat I evo nas spremamo se da čitamo I poruge I da man smo vidimo koje će nas teme. Građevinskih radova na vikendicama radio voditelja, sad slučamo mukama kupovine polovnog auta. Bešte na odbor. Nije se žališ, kao teško vam je bilo, pa to je osnova zabave. Niste Tuđe patnje najbolje zabave. Imamo mi Imaš ta smesnija ako neko padne. Pa da. Kad bi... Kad bi poznacima navode vlasnike Škoda na dan izbora zatvorili u kuće, SNS ne bi dobio više od 15%. Preznite, dirate Škodu. Znaš, otkad mi je palo na pamet, to je jedna, eventualno dve glave smisla. To se planski sprovodi, kolektivno zaglupljivanje. Tim stručnjaka, psihologa, sociologa smislili I sad to realizuju. Ljudi! Mlađo, da se bliži malo javnom sektoru, šokirao bi se koliko je Daško u pravu kratko. Ošišani torbice, ukoso, majice s brendovima preko grudi, često stomak ispod brenda, žene napucane, izoperisane I drčne, svi beskrajno bahati, krsti jelkica sa srpskom zastavom na retrovizoru, taj oblik se pojavio negde od 2009. O Škodama je suvišno diskutovati. Škodu, zabranimo Škodu posle revolucije. Ove... To je potpuno pogrešno. Ono. Ja, ja sam odrastao u Škodi, evo te nemam mi to raditi. Ono. Znači, oni, škodu. Oni su preuzeli Škodu sa Superb, ok, taj auto I ovako... Ovo kaže, niste vidjeli intervju s Mitrovićem na Pinku, bilo ovako, gazda, Gazda, da vi imate najveći, gazda, da ste vi najveći jebač, gazda, je li tako da ste vi najveći, najlepši I najbolji? Ja, šta da vam kažem? Ono. Da. Šta je Fiat sedici? Šta je Fiat sedici? A, Fiat. Mm-hmm. Fiat, da, Fiat se diči. Ford, teo da kaže, ili Seat, ili Ford. Fiat se diči. I što su mi lepe? Fiat se diči, kako ne Fiat se diči. Tim modelom. Diči se tim modelom. 2006. Godište 4000 evra. Mm-hmm. To je lepo. To je divno, 18 godina. To je za puno ledstvo prostoriš. Pa nije to auto koje ja mogu da priuštim, se ne zajebam. Prostoriš puno ledstvo njemu I bude lepo. Mm-hmm. Nego sam teo ti kažem, jako volim, skontio sam sad jednu liniju Fiatovih vozila koje nemaju znak onaj Fiatov, nego piše baš Fiat na hladnjaku, to mi jako dobro izgleda. Da, znaš ti što da im pišeš Fiat? Da. To mi jako dobro izgleda. To su Škoda novi. Super. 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 To je naš model. Ovi, kaže, šta? Kaže, moj sin gleda šta radi na računaru, ja bi ga posao I kući, donesem, kući ga donesem, ali ga ne volim. By the way, gleda I kaže, tajo, to je telo okrete ruke
4 godine. Nešto žvrlje po papiru I kaže, Tajo, ja ću nacrtati mašinu, alatku kad budem veliki. I onda vidim bus motača kabla. Ove, Subaru Forester, ide da ćeš. Jeste, odličan, slažem se, ali košta isto u materinu. Mlađe brani Škodu jer mu serija ide na MTS Superstar. ko je ovo? Ko teorija zavise? O, ovo je sa tri presjedanja. Mlađe brani Škodu jer mu serija ide... Šali se čovjek. Ove... Ne, nisam razumeo, ali okej. Okay. Ovih dana bih naručio električni Polestar 2 Pa bi ovaj Citroen DS5 prodao na jesen kad stigne novi. Bravo. Mogu da ti javim kad bude aktualno. Važi, važi. Citroen DS5. Vidjet ćemo, hvala puno, divni ste ljudi. Ove, e, to, se, ja imaš jedno što je Dragiša mi učer rekao, Dragiša mi učer rekao, ima neki... Šta kaže se Dragiša? Čekaj, sve ništa je Dragiša. Uvijek je zabavno kad neko kupuje automobil kako ljudi. Kako, evo, da čuješ ovo. Kako ne razumete, to je baš interesantno. Materijno, čekaj. Toliko, ja sam cijelo sve toliko mokar da ne mogu da sa otiskom prska da otvorim trafu, sve sam mokar. Šta ti je? Pa, preznojem se umire vode, ona. Nije mi dobro. Ove, I, čekaj samo da vidimo. Sa? Da. Hyundai Santa Fe. U, predivanje. Hyundai Santa Fe ima 4x4. To odlični su, gledao sam ih kako ne, Hyundai odlični Santa su. Fe, to, odlični su Santa Fe, kako ne. Mislio sam da poseben model ima, da mi ne, ja sam znao, nemojte mi davati predlogi za automobila, dajte mi predlogi za konkretni automobil, a ne za marku I za ono model. Mislim, znači, pogledao sam sve automobile. Ja kao predlog šta svi... da gledaš, šta da googlaš. Šta da, izgooglao sam I to. Da suziš, kažite mi, moj prijatelj kako odlazi da... u Ameriku da živi I prodaje Hyundai Santa Fe. Takva poruka mi treba. Pređenih 89.000 za svega 5.000 evra. Ja kažem, evo kupujem ga odmah. A ne, album sam samo lepim sličicama automobila. A ne, da mi ono kao imate ovo, ne seri da ima, hvala, ono, sve sam već pogled, znam da ima. Ono, ali, znači, treba mi čovek prodaje jeftino dobar automobil. Jedino što znam bolje... Sa poznatom istorijom, geografijom I fizički. Slušaj mudrost, jedino što znam bolje od onog šta sve ima je ono šta sve nema. Pa, mislim, znam šta sve ne, onda... Ostan to znaš, bit će neki sranja tema. Ne, bit će krvarnje za ušiju. Znaš kakav lokalizam? Ajde, ajde. Lokalizam ajde. Od kog će vam biti mnogo ajde. Drago što ne živite u ovom ajde. Pozivaju se svi dimničari da odmah nastave rad u reonima u kojima su do sada radili. Alarm sa Daškom I Mlađom. Persephone is Beast. Tako je, Persephone is Beast. Muzika dla filma. Mm-hmm. Pre toga smo imali tu lepu sreću da slušamo War on Drugs, koja je trajala 4.57 minuta, odličan band, hvala Bog, inače ali što nam je otkrio da. Band. Samo da se pohvalim razred idem da preuzmem svoj prvi auto, postajem dizelaš, pa ako može Ivan Gavrilović da, da probaja za sreće. Ja ljudi, ja mentali, ja danas ne mogu da vam, ne mogu da vam budem neko se, ja danas sam jedva ja, ono. Da, da, da. Što mi je, ne, nemam pojma, kao da ne mogu da, ovaj... Samo ti la mi se, ne, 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 ne. Ne, zamislio sam kako trebam, pa mislim, da, dobili biste Borusa Ivanovića, u ko to tamo peva, I samo, bi, samo to danas možete dobiti od imitacije. Ove, mlađe na kupovanje auta je redovan godišnji događaj kao sekuline ženitbe. Tako je. Nadam se da neće da će prestati da bude. Sad kad se jednom ovako što kažemo četvoroš točkaški skrasimo I da više nemamo tih problema. Kao zdravstveni radnik da se umešam u zdravstvo od juče. Da li treba imati poverenje u lekare? Da, treba imati poverenje, ali s velikom rezervom. Sramotno je što se zdravstvo kod nas pretvorilo I mene iskreno stid velike većine mojih koleginica I kolega. Veliko neznanje ukrštenom sa arogancijom I nezasitom halavošću. Mi u zdravstvu smo gurnuli ljude da se okrenu alternativama I čvrsto stojim iza te tvrdnje. Bravo. Ove, da, naravno ljudi su neuki I dolaze kod lekara sa idejom da ovaj zna šta radi. E kad, kad mu takav čovjek kaže idi da. Kod homeopate onda jebi ga nije kriv taj ko je došao po ove, ima mlađa majstora Hranislava da mu predloži dobar auto tipa Spaček Ami 8 ili Tavrija e ima Ami sad ima Ami se napravi mislim se prodaje samo u Francuskoj električna verzija znaš električna verzija Amija da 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 koji ono nešto da, Ami Citroen ne vjerujem Ami pa ja sam mislio da jeste Citroen ali ne znam da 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 jeste Pre nego što vam poželim ugodan ostatak dana, da vam se zahvalim. U ratu su me žene u crnom spasile da ne postanem isti kao oni protiv kojih sam ratovao. Danas me vas dvojica vadite. Hvala. Častim vas travničkim ćevapima jednom. Zajebite te hobotnice, gambor I ostalo sranje. A u travnički ćevapi. Travnička ćevapnika. Ide mi drugar u travnik uskoro. Kaže da su no, najbolji ćevapi. Džuma će za godinu dana kupiti više automobila nego moja familija za cijelo svoje postojanje. Imam kuma brata koji drži autoplac, pa brate, ako treba pomoć, tu sam. Kuma brata, hoću. Hoću kuma brata. Polagala vožnju čista egzotika. Tavrija je, ako se ne vrame, ukrajinski auto. Tavrija je rumunski. Tavrija ja mislim, ukrajinski. Stvarno, ja sam mislim da rumunski. Čini mi se da je ukrajinski. Imao je drugar Tavriju. Ne, samo dači. Drugar ima Tavriju, vezivao je... suzačka vrata su bila vezana kanapom za vozačka vrata da se ne bi otvaralo, znaš? Meni nešto ostalo da to...
suvozačka vrata su bila vezana kanapom za vozačka vrata da se ne bi otvarala. Znači, to nikad neću zaboraviti. Da, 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 da. Ukrajina. Prvo Tavrija. Sovjetska nekada davno, a onda ZAZ, kompanija ZAZ. ZAZ, Gamin. Gamin, da. Živu. Živu, Papurala, Žužu. Ima taj u Tavriji, imaš te pomijen u tom bilom prodajih ljudi. Da. Moraju daju ti 200 evra da uzmiš. E, ljudi, spremite se da vidite kako je teško, nosađenin biti, nosađenin je lepo biti, ali i teško. Evo, ljudi koji čine da bude teško biti novosađenin. Sad ćemo slušati grupu Veliki brat. Uh-huh. I pesma Kabina na štrandu. Da, pesma je Kabina na štrandu. Ja u grupi Veliki brat ne znam apsolutno ništa. Nemam pojma ko su ljudi. Jedino prepoznajem da im u spotu glumi Čombe iz Amajlije. Ok, što im daje jednu novosadsku notu. Ne, ne, apsolutno radim. Novosadska tema, novosadska postava, ne I nije u bendu Čombe, koliko vidim, jer bi pevao, verovatno. A ovaj, sad ćemo čujemo njihovu pesmu Kabina štrandu, koja nas odvodi u najdublji pakao najgoreg novosadstva. Znači, sve ono što ne volite u vezi Novog Sada, čućete u ovoj pesmi Here We Go, Black Wriggler. Pa kaže, veliki orat. Boga mi, Amajlija. Amajlija, gari dobro. Ovo je Amajlija. Evo Beze. Ma ovo je bre, bre. Ja, gitarist ima clash na gitari. Ma ovo je bre, Amajlija. Ja se bojim da ovo nešto najgore. Stari punker iz Beze. Mm, dobro je, dobro je. Godine aukciju čekam, nadam se, umreće neko, da bi ostvario život I san. I pravo na kapinu steko, potežem veze, za koje nisam znao, samo da dođem do Teško da si do kabine uznaje. Ovo je dosta javno preduzećno. Ovi liku, ne znam ko su ljudi, ali su dosta su mi javno preduzeti. Ali vole punk. Dobre stvar, bre. Šta hoćeš? Evo ću vam svirao lopetu. Na stranu, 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 Cela Jugoslavija sve se oko mene Dobre, mislim, kvar, ne može reći nije punk klasik. Jedan ako Pure Impact, Slash, Novosadski na najgore. Što je Novosadski punk. I to kao da su mlađe generacije se disviraju, moraš priznati. Svaki dan, kratak espresso u bazi kod Beze. Tamo Daško peva s Natalijom Ajdite četvrtkom da ga vidite Zašto Daško ne voliš I ovo si ti Hajmo sad Novi Sad slaviti Kada ti pevaš onda je cool A kada neko drugi onda to je sranje Idemo u refren Ne gledaš spot Ne gledam, ovo je teško Ovo je, ne gledam spot, samo slušam stvar Nije meni loša stvar Ko su ovdje, ko su ovdje Ko su ovi ljudi? Ja ne znam. Ne, nije ovo, mam dobra stvar od Amajlije. Mislim, tema je cringe. Tema je cringe. Ne vidiš ovo spode, čombe, svira, lopak. Ne, ali sam samo, dao sam sebi samo pesmu da čuje. Znači, da li ja prvi put ovo slušamo? Da bacim teoriju. Ja ne znam ove ljudi. Ali ovo je neka dva javna preduzećara koje su nekad slušali punk, a sad su DSS. Moguće. Možda je SNS. Možda. Možda si. Mislim, to je isto. Ali je bi neš, neka gradska vlast. Da, mogu. Ovo je neka gradska vlast muzika. Moguće, ali sada je da isključimo sve to. Stvar je onako, da, ali je, da, nije dobra, a nije ni... Ja ne, ima formu, ja, mislim, tako bih rekao, ima formu. Meni je toliko žao što je meni, ovaj, što ovako ne mogu da govorim danas. Što je, mislim, a na kraju... Amajlija, pesma je Amajlija, mislim, jedan kroz jedan. Ja bi ovo, bi stavio neki album Amajlije. Pošto je ovo bolje od Amajlije, ali ovo je... Kad bi stavio, recimo, ovu pesmu na album, prosila si Saki na kimono od Amajlije, ova bi pesma mogla se nađe tamo. Možda je ovo kao Le Cinema film, možda je ovo zapravo Amajlija bez čombeta. Je moguće. Pa da, I zove se Veliki brat. Kao Le Cinema I film. Mm-hmm. Znaš, recimo, grupa Talisman. Nije, ja bih rekao po... Le Cinema film, ovo je recimo grupa Talisman u odnosu na Amajlije. Po gitari, on svemu malo mi je, on nekako mi je mladalačkije. Pa ne, ovo zvuči kao Zlatni dani Matrix. Da zvuči ali... kao ekipa koja je odrasla na dva, na onom nekom oji. Da, Novosačtina je. Prva polovina 80-ih. Punku, Clashu, otkud znamo. Nije ovo Clash, ovo je baš Novosačtina. Ovom... A dobro slušali su ljudi to. I ovo sam, ja ne znam ko su ovi ljudi stvarno, samo što eto ovi. Htio sam, nešto, zašto sam teo sam da odemo sa klasičnim novosačkim užasom na raspust, a ne sa onim što, sam, što je pre toga bilo u ponudi. Jer bi me ono napadnilo još više. Jako mi je što smo dali. Koliko je divno što smo Da, ono drugo je bilo baš da nas ona napuni mržnjom, a ovo nas je... Ovo je samo onako kao eto. Pa eto, da. Vidite da mi živimo. Eto, tako to izgleda.
Šta je to? Šta je u stvari bodybuilding? Alarm! Alarm! Svakog radnog jutra od 7 do 10 sa Mlađom i Daškom. Ubistvena šala. Killing Joke. Kad smo kod Joke, ste obrađivali nekad Jokeru i Gnjurce. Mm. Kako ne, vajdu, s Anđelom, vajgadu, s Anđelom Vešticom u spotu smo se naobrađivali ko blesavi, ono. I ne samo četvrtkom. Vajgadu. To, da, meni je to bilo tad smešno, samo što se iz njega ispostavilo da je antiglobalista, pod nacom u navodu. Ovej... Kaže, kako netalasanje od pesme. E, to je to, kakvo netalasanje. Kaže, meni je ovo jako gradska vlast pesma, ono. Da onako, znaš, kao, znam mi Mića Đurić pesma, onako, kaže, znaš, onako, kao, evo spomenik nacistima, šala, mi smo svi punkeri, mlađi, imaš na oglasima Fiat Diesel 2020. godište 18.000. Pa da, kažem. To je ta neka najrealnija priča, prestanite nas vređate. Ali nemojte zabaviti, ljudi, stvarno. Nemojte više, prestanite. Ta najrealnija. Nemojte više. Hvala vam, ne vidim. Ja znam da to je jako zabavno. Ja kad se uzbudim, kad neko kaže kupujem novi automobil, mi onda zajedno idemo na mobile.de, vidimo šta nećemo kupiti, onda idemo na... Iskupujemo, filtriramo. To je zabav, filtriranje. Filtriramo dok ne stignemo do nula results. Da, da, i dok ne iđemo do nula results, to ne postoji. To što ti možeš da kupiš, to ne postoji, i tako dalje. Majko, Mila, samo da krene ovaj puding napolje. Mm-hmm. Kaže, bilo je gorih stvari ako ne slušaš tekst. Pa onda... Kad bi bio bolji tekst, pesma ne bi bila loša. To ja isto govorim. Pa da. Ove, šta si nam lepo... Ajmo ljudi u jet set, molim se. Imamo odmah, više ma, odmah. Ajde. Blitz panel, kako je to biti direktorka uspešna u Srbiji? Aj Blitz panel, kako je to biti radnica u pekari u Srbiji? Jebem vam mater više sa ono, sa uspešnima, ono. Da li, kako je to biti... Ajde svi da se sa... Kako je to biti bogata žena u Srbiji? Teško, najteže. Verovatno je za mrvu teže nego biti bogat muškarac, ali ono... Molim vas, Blitz panel, ako može u tri dela, ako može svaki dan, ceo dan to da gledamo. Kako je to biti uspešna direktorka u Srbiji? Stavimo se u njihove cipele, Lubutan. Ajde, u pizdu, matulje. Stavit ćemo se u skupe cipele. U mom jet setu, estradne zvezde često zađu s one strane zakona. Da. Naše estradne zvezde su ti, što su rock and roll zvezde bile 70. i 80. Na zapadu. Krađe, narkotici, divljanje, pijanstvo, udesi, najčešće su prekršaji zbog kojih domaće poznate ličnosti završavaju na sudu ili iza retešaka. Čekaj, ja ne mogu. Aca, Lukas, Darko, Lazić, Radiša, Trajković, Đani, Sky Vikler, Milan Kalinić, Bane Sunshine, Petar Strugar, Romana Panić, Ana Nikolić. Ja moji se izvinjam. Moram jednu stvar kažem, u sve ove navedene ovdje ipak Romana Panić je za sebe poseban ovaj žanr. Što nemojte se baviti, svi ona... Ona je najdalje otišla, ona je čupala bankomate. Da. Jebe. Mislim, ti što se tuku sa taksistima koji se ono otimaju... To su bedne pijandure sitne duše koje misle da su bolje od drugih ljudi. Romana zna da nije bolje od drugih ljudi, da treba pare i zato opucala bankomat. Mm-hmm. To je nešto najsuprotnije od Darka Lazića, recimo. To je sve super. Darko Lazić gazi decu ispred škole i kaže, jebi ga, ono, trebalo mi je malo da gume da izvedim iz ovih, kako se zove, šarana gume u neku prljavštinu. Pogledaj Darka Lazića u sliku, pogledaj Uber Jeep. Pogledaj u facu. Prljava smećačina. Nije, to je ta faca, ono, kako ti kaže, prekaljenost. Znaš, prekaljenost, to žvalava, žvalava prekaljenost. Karirano stolnjaštvo. Ne, fura on stalno tu. Karirano stolnjaštvo sa kokainom, to je tipa, ono, brate, šta nas boli dupe, šta, brate, ono, šta? Neke miševe sam zgazio. Ne, znaš ko je to tip? Zgazio sam miševe. Znaš ko je to tip? Nije to tip. Lukas. Ne, ovaj tip je ono što govori, znači, to veče je puklo, znači, tri gajbe piva, znači, ne gajbe piva nismo ni bojali. Nismo, brate. Znači, šest flaša Džeka, znači, osam flaša Znaš koliko ruže je bilo? Znaš koliko ruže je palo? Koliko, 28 ono, ruže, 7 znači, flaša. Znači, Dalibor Djua, 10 flaša. Znači, Daške donosi... Mali Daške. Znači, Miku, ti nisi normalan. On doneo 8 litara votke i 5 litara... Izvukli lajnu od separeja do WC-a. Tako je, znači, brate, ono, znači, došli... Ono, dolaze neke doneli pičke nam, male. Ono za obeležavanje, doneli pudari, došli da nam obeleže, ovaj, kako se zove... A mi to pošmrkali sve. Polaze znači... neke male pičke i srednje pravno biročetničke. Znači, znaš kakvi su male? Boli glava ono. Onda, brate, stigo... biročetnički
majmun, znači dođe majmun, donese kilo koksa. Majmun Lamborghini je mušao na splav. Znači, show. Show, matori. I onda, znaš ko je, uglavnom... A znaš ko je to? To je od Mike da. Muštikle, onog što... Znaš onaj što drži one, što uvozi ove... Da. Što uvozi rajfove. Znaš što uvozi znaš što one ove? A što je 93. Uvezao četiri šlepera rajfova. E, taj čovjek. Znaš njega. On znaš je njega? Bio, on je bio sa ovim... On je posle postao zvanični predstavnik. On je bio sa Bearom na, na palama. Tako znaš je, njega. Tako je. E, i onda se misli... Ono u dva koraka do ratnog zločina uvek. Stigne, onda stigne Dragiša, donese 5 litara domaće dunje. I zaustavi nas Murija. Znači, svaku dunju su sekli. Znači, svaka dunja je od svake koštice očišćena. Može znači, da. To on nam stavi, tu smo mi sve stukli. Onda, zaustavi nas Panduri. A gajbi piva. Gajbi piva nismo ni bila. Što smo radili? Znači, zaustavi nas Panduri i mi ih teremo da igraju Moravac. Tako je. Pandur znači, se skida ne. Go... Tako znači, je. Mi mu naredili skida se go... Šta nemoj? Šta znači, nemoj? Nas pet izašlo, trčimo, igramo kolo oko auta, pogodi ko je vozio. Da. Pogodi ko je vozio. Pandur gleda ne vjeruje, kao privešće su stanici. Ja Pandur hiljadu, gleda ne vjeruje, Pandur ja vadi CD evra. Disk da mu potpišem. Da, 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 Pandur, ono, mi mu, brate, ono da. Šoramo na haubu od evo kola, ti, on vadi disk da mu se potpišemo. Evo ti šest tvojih plata, Indijanas. Kaže, ispiši mi se u klima uređe malo da mi smrdi na tvoju pišačku dok vozim. Da, da. I onda, brate, stigao još Andrija doneo neki afsint, znači da, to smo isto... Znači, stukli više, ne znamo šta ćemo. Stukli, počeli da sečemo nogi, zove da ljuštimo... Zove me Aca, znaš Lukas, Lukas da. Nas zove, zove nas Lukas 1347, kaže, ajde šaljem helikopter po vas da dođete... Odma, podmornicom da dođete na splav. Da guramo kundama, karbojte u dupe. Stiže podmornica da dođeš sad ovde hitno... Da, znači, u Crnu Goru, u kod mog prijatelja. U pet ujutru počinje koncertacija Lukasa. Znači, šalju podmornicu po nas, idemo, brate, u ovaj, kako se zove, u Herceg Novi, da počinje koncert, ovo je Srbija. Ovo je Srbija, srpsko, srpsko. Srpsko, srbovanje, srpsko, srpsko. Počinje koncert Srpsko more. Tako je. I brate, znači, mi odemo show tamo. Je bio. Show je bio. Bilo. Stiže Jova sa 20 litara domaće loze. A to koju su pravili od znači, svega ovog što smo pre toga kupili. Iz svakog grozda je izvadio košticu. Nevjerovatno. Kad je pravio. Znači, popijemo te 10 čerka, litara loze. Čerka, znaš kako mu pička, a, čerka? Ima, a mi gledamo čerka, čerka, mi kažemo, mi mu kažemo, kažemo dobra ti je čerka, ali ne mogu ti kažiti. Da svi bismo je od... Tako je, ali nemaj pogrešno da shvatiš ono. On kaže, slavila je sad 18. rođendan, u redu je, sad bi te ubio da nisi Darko Lazić što si ovo rekao. Da je neko drugi sad bi ga ubio. Sve što ste čuli smo i mi vidjeli u fotki. Da onda stiže Dragan, Draganče, nosi domaću Viljamovku, svaku košticu je izvadio iz kruške. Čekaj, sad je deo kad jedu. A onda smo otišli a onda uđemo na drpano prase. U Brđovića štale. Otišli smo u pretop. Otišli znači, na pretop, onda ulazimo na pretop. A ono, znači, prase samo. Punjeno hobotnicama, tako je, tamborima, prstacima, a ja izvodim sve na ražnju, ispod sača stavljeno, a od gore Jelena Krleuša stavila tako sise. Ja parkiram, znači, svoju Toyotu preko toga, znači da. Svega, legnemo ispod kola i jedemo, brate, ali vozimo 200 na sat. Pored nekih Hrvati usrali se. Ja, pogledaju nas Hrvati, neki usrali se, pederi. Šta je pederi? Šta je pederi? Ne, bojte se, i častimo ajde, i njih. I častimo i, vi. I njih. A super ljudi, mislim, iako su okay, Hrvati. Ovaj, ne, jedan je, ovaj, ovaj ne, jedan znam ga. Ovaj mogu da popije, znaš koliko je popio? Ovaj jedan drži firmu u Sloveniji. Stigao, ovo što, stigao što uvozi, Stanko, doneo 600 litara Stankela, drenovine i svakog drena je izvadio seme. Znaš što smo radili? Znači, ajde mi sada vratimo. Hrvat popio 5 litara, nije pao. I znaš što kaže Hrvat? Ja kažem, svaka ti čast. Znaš što kaže Hrvat? Hrvatsi, ali bumo išli da vratimo Kosovo Srbeki. Kaže, da. To je rekao kad je popio. Isto mrze šiptare. Isto mrze šip, normalno. Ljudi. Znači, normalni znači, ljudi. Znači, ne da. Možeš da veruješ da bi kako show. Je bilo. To smo stigo sve... posle toga... To smo mi sve vidjeli u jednoj fotki Darka Lazića. Stigo ste... Aj zdravo. Aj zdravo. Tekst čitali Mladin Urdarević i Daško Milinović. Ton majstor Richard Merc. Realizacija Slavko Tatić. Urednik programa za mlade Donka Špiček. Alarms svakog radnog jutra od 7 do 10. Oh, you touch my ta-la-la.